Veliki pozdrav svim ljubiteljima vaterpola, evo nas u osmoj epizodi vašeg i našeg omiljenog podcasta pod kapicom. Želim bih na početku se zahvalim svima koji nam šaljete mailove, koji nam šaljete sugestije vezano za gostovanja. Tražite da pričamo o ženskom vaterpolu, tražite da pričamo o mlađim kategorijama i obećavam da će svega biti u narednom periodu. I prosto nema vremena, za sad imamo samo jedan podcast, dakle četvrtkom podcast koji radimo i možda će čak u budućnosti biti i podcast dve nedelje, ali to podcast dva u jednoj nedelji, vidjet ćemo da li će se to realizovati. U svakom slučaju, hvala svima na sugestijama, hvala svima na pohvalama, vidim da ste zadovoljni sa odabirom naših današnjih gosta, još jedan iz serije momaka, serije vaterpolista koje su osvajali, pa maltene sve što možda se osvoji, što u klubskoj, što u reprezentativnoj karijeri. Čovjek koji je osvojio tri olimpijske medalje, čovjek koji je bio i svetski i evropski šampion, čovjek koji je sada uspešan i kao vaterpolo trener, dakle dovoljno je reći Aleksandra Ćirić. Ćiro, dobrodošao u naš podcast. Bolje te našao, bolje vas našao. Hvala što si došao i kažem, ajde za početak svakog gosta pitamo isto kako ti se dopada u našem studiju na kraju univerzuma. Pazi, jako, jako prijatna atmosfera. No, moj utisak prvi da liči na neku slačionicu. Rekao sam malo pre, fali jedan tuš samo i to je to. Ajde. I samo da te ispravim, u uvodnom ovom delu si rekao da sam osvojio svetsko zlato. Ja nisam osvojio svetsko zlato. A nisi svetsko zlato, ha? Imao sam zdravstvenih problema i preskočio sam to svetsko prvenstvo 2005. Kako zove, da, to kad smo slavili, ali eto, ja sam imao ta neka dva virusa koja su me zakačila posle teških sezona i jednostavno nisam mogao da... Nisi bio u Montrealu, tako je. Moj lapsus, u svakom slučaju, ajde, kada negde, samo da kažem na početku, Marine danas nema sa nama, Marina je bolesna, tako da se nadam da će već u sledećem podcastu, kada nam gost bude bio Filip Filipović, biti takođe u studiju. Ajde krenemo od početka, da mi kažeš, evo, poput Aleksandra Šapića, kada je bio gost pre 7 dana, kako si se obrio u vaterpolu? Nisam te čuo. Kako si se obrio u vaterpolu? Pa, kao i obično, blizina bazena je presudila kojim ću sportom da se bavim. Moj stariji brat Mihajlo je počeo da trenira vaterpolo sa svojim drugarima iz škole. U tom periodu mene majka povela na folklor, tako sam nešto krenuo, ne znam, to mi se nešto svidelo. I onda, iz čisto praktičnih razloga da ne bi starijeg brata vodila na bazen, mene na folklor, onda smo se obojica spremali i onda smo krenuli na taj famozni 11. april i praktično prvi moji koraci su krenuli sa tog 11. aprila. Inače, ja i Šapke živimo dosta relativno blizu, on je tamo na Kifli kod Studentskog grada, ja sam preko puta Studentskog grada, 37. blok, tako da, eto, čisto blizina je na neki način presudila kojim ću sportom da se bavim. Tako da, na tom 11. aprilu, prvi trener mi je bio Kokta, Kole Vasilovski, zatim Đela, Saša Nastasijević i onda malo po malo ja sam bio poprilično neozbiljan u početku i zbog te moje živosti, neću da kažem ni discipline, nego živosti, dosta su me izbacivali sa treninga. Dok u jednom momentu otac nije više mogao, dok mu nije prikipelo, tu je bilo par onako pedagoških ubeđenja i onda sam to, ajde da kažemo, poprilično ozbiljno shvatio. Na posle izvesnog vremena se uspostavilo da sam talenat i eto tako sam nastavio da treniram vaterpolo. E da kažemo, tvoj brat Mihajlo inače je vaterpolo sudija i on je takođe u sportu. A kažem, da li si kao klinac pokazivao nekih interesovanja prema drugim sportovima ili je to, da kažem, vaterpolo bio negde izbor broj jedan kad si ti u pitanju? Pa, svi ostali sportovi su se upražnjavali ispred zgrade. Da. Sretno detinjstvo, nije bilo, da kažemo, ovih problema, ovog svetskog ludila, da jednostavno kad izađeš u park ili na igralište, da moraš da si pod nadzorom roditelja, tada smo svi bezbrižno nekako živjeli. I onda si od jutra do mraka sa drugarima, piko fudbal, košarka, crtali se tereni, tenis, tenis tereni sa farbom, stoni tenis i tako.
na taj način sam se bavio drugim sportovima. Ali od kad sam krenuo na bazen, mislim da je to ono, prva ta ljubav i evo, do današnjeg dana. Da, to lepo kaže Soro, svaki drugi sport možda obeležiš, staviš dva kanapa napolju i obeležiš teren i igraš se ceo dan. Jeste, sve sportove možeš da igraš, basket možeš da izađeš, teren, fudbal, ali ne možeš bazen da napraviš. Da. I tako da je, iz tog razloga je ovaj naš sport specifičan. Da, da. A kaži mi, kako pamtiš taj period učenja vaterpola, paralelnih obaveza u školi, i su roditelji morali da te teraju na trening ili si to doživljavao kao onako neko veliko zadovoljstvo? Pa terali su mi da idem u školu. U školu si terali, da. Da, i ja sad pričam sa mojom suprugom da vučem traume malo iz škole. Ne znam iz kog razloga. Ti autoriteti koji su mi bili na bazenu su bili apsolutni, znači ovi školi nisu mi bili ni približno tim autoritetima na bazenu, jer ono kad se setim, kad mi nešto profesor u školi ili učitelj i učiteljica nešto kažu, ja možda nisam ono to uzimao za ozbiljno, dok na bazenu kad mi neko nešto kaže, ja sam se sledio. Tako da u tom smislu sam od tih mladih dana sam ozbiljno shvatio taj sport i eto, mislim da je to praktično pokazalo dokle sam stigao i šta sam uradio od svog života i od svoje sportske karijere. A napravit ćemo digresiju, ili sada svoju djecu, ili usmeravaš na sport svoju djecu baš iz tog razloga što si rekao da neka taj autoritet koji ti trener stvori, mislim, koji napravi trener, autoritet je, postoji samo autoritet znanja i kad vidiš da neko zna što ti objašnjava, automatski ga i slušaš. Da li decu usmeravaš na sport upravo iz razloga tog iskustva koji si ti imao? Pa ja ne usmeravam svoju decu na sport. Teo sam da se dohvatim ove teme iz razloga što sam ti donao par nekih stvari ovde da ukrasiš studio i sve ove stvari mi stoje u ormaru i sve medalje mi stoje u ormaru i praktično nisu eksponirane, to hoće kaži. Tako je da ne bi stvarao neki kompleks kod dece. Tako da ono što se bude svidelo deci, oni će da ja izaberu, a ja ću naravno da kao roditelj podržavam to iz sve snage. Da, super. Ali u svakom slučaju ja bih voleo da postoje tako neki autoriteti, kao što si rekao, autoritet se stiče samo znanjem, nikakvom nekom gvozdenom disciplinom. Ja sam na svu sreću imao takve autoritete i jednostavno dok ne počneš da slušaš, ne možeš ni da počneš da komanduješ. Tako da u svakom slučaju ja mislim da sam dugi niz godina slušao, bez pogovora sve šta se traži od mene i da bi došao ono sad do tog momenta da ja sada objašnjavam i da komandujem. I nadam se da to na jedan dobar način prenosim, poučen svim iskustvima koje sam imao u detinjstvu i tokom sportske karijere, tokom života sa tim autoritetima, eto. Znaš kako, stalno nas pitaju i tražu nas da sa gostima malo pričamo o tehničkim stvarima, dakle, opet ću malo da skrenem sa teme koju smo započeli. Kako bi se definisala neka tvoja pozicija u bazenu i što ona podrazumevala kada pričamo o odbrani napada? I malo pričaš o tome i kada se definitivno definisala pozicija tvoja u bazenu? Pa znaš kako, odmah ću da te ispravim, u vaterpolu nema odbrana napad, jer ti igraš praktično i odbranu i napad. Ok, pa da, dobro, ali šta podrazumeva igra odbrani i šta o napadu, koja je tvoja pozicija, to? Da, ja sam igrao tu desnu stranu, neki zovu nezgodna strana zato što sam dešnjak na toj desnoj strani, i praktično da je tu poziciju, moju poziciju izabrala moja morfologija, to je morfološka građa, jer ja nisam konstitucije kao ostali moji saigrači sa kojima sam igrao. Naprimjer, ja i Petar Trbović smo slične neke konstitucije i ovako poprilično smo vretenasti, brzi i tako dalje, i tako dalje. Samim tim, ta neka moja karakteristika je odredila tu desnu stranu.
A što se tiče sad te odbrane ili napada ili već kako, to su neke individualne stvari koje se vremenom poboljšavaju, stiču i tako dalje, tako dalje. Možemo da pričamo i o tome, ali kao što sam ti rekao, u vaterpolu imaš konstantan napad, konstantnu odbranu, tako da nema ono, ovaj je napadač, ovaj je odbranbeni. To se ja ježim, kako se zove, kod Italijana kaže difensore ili odbranbeni, kakav difensore, šta radi u napadu, ne razumem. Da, okej. Okay. Tako da je... Nema striktne podele, okej, okay, kao neki drugi sport, ali samo sam teo da onako da... Da, imaš centra, imaš beka, desnu, levu stranu. Okay. Mm-hmm. Imaš, na primjer, te igrače, kao što je, na primjer, Vlada, on je mogao da igra i beka, mogao je da igra levo. Tako da to su neki viši kvaliteti koje mogu da pruži. Znaš kako, uvek polazimo od toga da će možda početi gleda i vaterpolo, a i emisiju nekako ne gleda taj sport. Pa najbolje da vi koji ste, da kažem, i legenda ovog sporta, da pričate o onome što se zove i ta neka neke tehničke karakteristike, da bi ljudima onako bilo prijamčivo da znaju šta slušaju i da bolje imaju onako definiciju onoga što se dešava u bazenu. Zbog toga sam to pitao. Da, znaš. Ta desna strana bi, kako bi definisao, treba da bude prva u napadu i prva u odbrani. Znači, mi smo ti koji prenosimo loptu iz odbrane u napad. I praktično uvek trebamo da smo ispred te prve linije napada da bi mogli da serviramo i da vidimo šta se dešava. Po dolasku u napad, obično se, naravno, servira lopta. Ako je taj kontranapad famozni na kome smo dosta radili sa Vlahom Orlićem, i toga ću da se dotaknem posle, po predavanju lopte ti moraš da zatvaraš tu kontru i jednostavno da budeš u pripremi kada se šutne, da ti sve zatvoriš, obezbediš, i od tog momenta predavanja lopte počinje već odbran, to je ta faza odbrane koja počinje u napadu. I onda smo mi bili opet prvi koji smo zatvarali to, tako da mi smo, da kažemo, igrači koji smo najviše tog prljivog tereta iznosili. Kad ću ti pitati, najviše pitanja ima za jedan segment tvoje igre vezano za plivanje za loptu, gde, znaš koliko komentara sam dobio, kao kad Ćira pliva za loptu, znamo da je naša lopta i tako dalje, pa, ali aj pričat ćemo kasnije o tome, jer to su i pitanja gledalaca. Kaži mi, nova pravila, kako tumačiš ova nova pravila i da li bi, sad kad preneseš na tvoju karijeru, da li bi ti više odgovarala ova pravila koja sada uspostavljena u vaterpolu, da li bi tvojoj negde igri više odgovarala? Ili nisu toliko značajne za samu igru? Pa znaš kako, kada su se pravila menjala, tada je došlo i do promene stila igre, došlo je do ubrzavanja vaterpola. Tako da, na primjer, nekad, koliko sam ja čitao i koliko su mi objašnjavali, nekad se igralo 4x5 minuta, pa si imao te napade koji su trajali koliko hoćeš. Kad uzmeš loptu, traje ti napad, malte ne, pa onda su ograničili napad na ne znam koliko sekundi, pa si morao, onda si morao da plivaš gore-dole, jer pre ono kad uzmeš loptu, imaš trojicu napadu, trojicu odbrani, i to se tako završavalo. I ko ono drži loptu, faul i tako. Mislim, uvođenjem novih pravila ubrzavala se igra, što je normalno. Opet kad smo mi bili, opet je bilo sa 35 sekundi, opet promenili su, nisu više bile zastavice, nego se pokazivalo rukama i tako dalje. Tako da promenom pravila ubrzava se igra. Da li bi to nama više odgovaralo, to je opet pitanje i relativno je sve. Ali eto, ja sam jedan od igrača koji je skoro, nije skoro, ali igrao i po tim novim pravilima i Navikao sam se, ali bilo mi je naravno teže, jer sva ta deca, svi ti igrači koji su mlađi, brže se privikavaju na sve to. Mi imamo opet neke stare navike, možda smo bili malo ne mogu da kažem spori, ali imali smo te neke navike, na primjer, da još jedan put proveriš pas i tako dalje, dok ovde ide mnogo brže, i tako da ne mogu da kažem da bismo se bolje prilagodili ovim novim pravilima, ali da utiče,
I ono što sam hteo da kažem sa novim pravilima, opet dolazi do izražaja tehnička obuka igrača. Do pre ovih pravila dosta se davalo na tom fizičkom, na fizičkoj dominaciji, ko je spremniji, ko je jači, ko će bolje da, što mi kažemo, da drpne, da povuče. Sada opet dolazi ta tehnička dominacija na koju smo mi odrasli sa Nikolom Stamenićem i opet se sve vraća na ono staro i... Misliš da našoj školi vaterpolo to više odgovara? Naravno, u svakom slučaju. Kaži mi ovako, ti si karijeru počeo u Crvenoj zvezdi i verovatno si uz Aleksandra Šapića, tvog imenjaka i najbolji predstavnik te zvezdine škole, s tom razlikom što ti nikad nisi igrao u Partizanu. Da, počeo sam u Zvezdi i s te Zvezde sam otišao u Beči. Ja malo pričamo o Zvezdi. Dobro, tada Šapić je u prethodnoj emisiji objasnio da, da su nastali problemi sa 11. aprilom, da smo krenuli da treniramo na 25. maju i to su bile one teške godine i sankcije i tako dalje i tako dalje. I jednostavno te 92. godine ja sam odskakao od svoje generacije i praktično kucao sam na vrata prvog tima Crvene zvezde, gde sam ja... Izvini, to ona generacija sa Milanovićem već, jesi ti trenirao sa Milanovićem? Jesam. Čak sam bio u jednom kampu u Obrenovcu, gde su se oni pripremali za finale sa Partizanom. Ja sam tu onako... Nikola me poveo da bi osetio tu neku atmosferu. Pripremao te za... Pa, da li on video. Osetio ili... Ali meni je kao klincu to jako prijelo. Tako da sam ja bio pri toj ekipi i video sam stvarno kako se šampioni ponašaju na delu, da bi posle, znači godinu dana kasnije, došlo do izvesne promene u Crvenoj zvezdi. Tada je bio i Krivokapić, posle Krivokapića je bio Ratko Pejović. U svakom slučaju meni su dali tu šansu da pokažem svoj taj talent koji sam imao i ja se nadam da sam na pravi način to i iskoristio, jer upravo te neke utakmice su mene izbacile na površinu i jednostavno, eto, kucao sam posle na vrata reprezentacije. Pa da, šira javnost negde i čula za tebe, to je ta zvezdina generacija sa Jelinićem, sa Vladom Vujasinovićem, sa Jugom Vasovićem, da biste tada osvojili šampionsku titulu, ali ste negde, pogotovo vi mlađi, ste stavili do znanja da jugoslovenski vaterpolo u to vreme možda se oslonite kako nas, pogotovo tu ciljam svesno na Šapića i na tebe. Pa jeste. Znaš kako, mislim da je taj neki kvalitetni rad i društvo tih starijih igrača koji su uopšte pokazivali primjerom kako treba da se radi, da su nas onako hranili da bi te naše neke dečačke snove da bi te dosanjali te dečačke snove. I upravo je tako i bilo. Mi smo te zadnje godine u Zvezdi izgubili polufinale od čini mi se Budve ili Partizana. Ne sećam se. U svakom slučaju mi smo dali jedan ogroman doprinos kao klinci. I tada smo već pokazali da možemo sa nekim ne fizičkom snagom, ali tom nekom pokretljivošću da pariramo i čak da u nekim situacijama ugrozimo ozbiljne šampione. Tako da, eto, mi smo dali pun doprinos i jednostavno nismo se ni plašili toga što smo, eto, data nam je ta šansa i iskoristili smo je. Ali nije bilo nikakvog straha. Nije bilo nikakvog straha. Jednostavno, neću da kažem da nismo imali respekta, ali znate kako, imate onaj film kaže, u Srbiji se diplomira kad se rokne profesor. Da. Mislim da su rane ili tako rane, nešto. Rane. Tako da ideš, naravno, ideš protiv šampiona i jednostavno protiv šampiona se i pokazuje. I dokazuje. Tako je. A to je period kada si prije put imao tu saradnju sa Nikolom Stamenićem. Znam da je imao utice Nikola na
na tvoju karijeru, da si radio sa njim i dosta individualno. Kako bi opisao tu saradnju sa Nikolom? Pričamo naravno poslije Vlahu Orliću, naravno. No, kad sam se dotekao te godine kad me pozvao Nikola na taj, čini mi se da je bio, igrali su protiv Partizana, to je bio taj neki karantin u Obrenovcu. Kako je Nikola pripremao igrače, šta, kako je objašnjavao, ja sam doživio neku drugu dimenziju vaterpola. Uh-huh. Sve ono što sam učio u tim mlađim kategorijima, ovo mi nešto bilo sasvim, sasvim drugačije. I ja sam onako dečački i iskreno pričao mom ocu da ja ovo nisam video. Očaran sam bio, uh-huh. očaran sam. Posle te godine došao je Krivokapić, Zvezda se, ajde da kažemo, Zvezda je promenila tim, ali u meni je nešto govorilo da ja moram da nastavim da radim. I moj otac je onako najiskrenije skupio hrabrost, otišao je kod Nikole Stamenića, on je tada radio u grčkom klubu Glifada u Atini, mm-hmm. i najiskrenije pitao Nikolu da li biste hteli da primite Aleksandra na mesec i po dana, dva, da bude dole u Atini sa vama, da radi individualno. Ništa, Nikola je tu valjda razmišlja i tako dalje i kaže, nije nikakav problem, uzmite hotel, biće tamo sa mnom pa će da radi. Tako da sam ja mesec i kusur dana bio u Glifadi, ono kad su bile najgore sankcije, to je bio izuzetan trošak za moje roditelje. Da, da. Ali tih mjesec dana šta je on radio sa mnom, ja ne mogu da vam opišem. Ja posle toga na bazi tih nekih vežbi, na bazi tih nekih stvari, principa koje meni on tada prene i usadio, ja sam do zadnjih dana svoje karijere to upražnjavao. Baš bih volio ako možda podeli s nama kako je izgledao jedan dan rada sa Nikolom Stamenićem, pošto teško ćemo imati priliku da čujemo Nikolu, ja bih najviše voleo, ali nisam siguran da će se odazove kada ga budemo zvali. Pa ja bih voleo da dođe. Ja bih mnogo voleo, baš bih voleo. Mislim da javnost treba da vidi Nikolu, da čuje njegovo mišljenje. Sigurno. Kako je on naravno provodio dane sa nama i sa ostalim igračima i tako dalje, i mislim da je to bilo biti jako interesantno, uh-huh. i mislim da bi ti emisija bila posvećena. A što se tiče rada sa Nikolom, to je, ja sam tih mjesec i po dana kod njega samo radio rasplivavanje, nisam sekunde jedne plivao, uh-huh. sve su bile individualne vežbe na nogama sa loptom. Tada je on uvodio neki, imao je te stvari koje je uvodio u vaterpolo, sad da ti ne objašnjam, ne bi ti ni bilo jasno, to je neki crv, neko klizanje, mm-hmm. sa loptom, bez lopte, mahanje, šut, znači sve neke stvari koje su bile vezane za vaterpolo i sa loptom. Znači kad kažemo plivanje, to je plivanje i mm-hmm. kako se zove vaterpolo, te tehničke stvari, ja sam samo radio tih mjesec i po dana. Po neki put bi me ubacio nešto da igram sa tim klincima juniorima i to je to. Tako da posle toga usledio je poziv Vlaha Orlića, pošto me Nikola tih mjesec i po dana skenirao, uh-huh. u svakom slučaju šta mogu, šta ne mogu. Ja mislim na njegovu preporuku, posle toga me je zvao Vlaha Orlić i ja odlazim u Bečej. Uh-huh. A samo jednu stvar, pre nego što se dotaknemo Bečeja. Taj period kada si igrao u Zvezdi, rekao bih da je to zaista bilo onako zlatno vreme vaterpola u Beogradu, u smislu da su i Zvezda i Partizan imali kvalitet. Retko se dešavalo, imam godina, pamtim dosta, retko se dešavalo da su i Partizan i Zvezda paralelno imali dobru ekipu. I uvek je to privlačilo pažnju navijača. Kad igraju Partizan protiv Zvezde, uvek je to velika pažnja, ali zaista retko se dešavalo da jedni drugi imaju dobru ekipu, da su puni i Banjica i Tešmajdan, i verovatno i ta činjenica, mnogo publike, dobrih utakmica, žestokih duela, uticalo negde i na vaše formiranje. Imali ste sreću da u to neko zlatno vreme stičete neka prva iskustva? Pa to je u stvari i najbitnija stvar za jednog igrača, kvalitetne utakmice izbacuju igrača. Mi to tvrdimo dok je bila stara Jugoslavija, ti si imao pregršt kvalitetnih utakmica, prejakih gostovanja,
i samim tim si imao jednu ozbiljnu reprezentaciju i pregršt igrača koji su mogli da konkurišu za nacionalni tim. Ti si u jednom momentu mogao da izabereš 3-4 igrača na jednoj poziciji. Bez ikakvog problema da se taj, da se ta promena ni ne oseti. Upravo to što si rekao, jak Partizan i jaka Zvezda, bez tih klubova praktično nema ni, ne samo vaterpolo, nije u jednom sportu. S tim što je u tom momentu kad smo mi igrali bila je jaka i Budva, bio je jaki Primorac, to jest Kotor, Vojvodina je tu nešto onako, ali to su bile ozbiljne utakmice. To su bile ozbiljne utakmice i te utakmice, te kvalitetne utakmice u principu izbacuju igrače. I ja mislim da to u ovom trenutku i fali našem vaterpolu, jer bez toga ja mislim da će da bude jako teško bilo šta revitalizovati. Pričat ćemo u aktualnom trenutku i srpskog vaterpola, makar onoliko koliko si ti upućen, ali a sad dolazimo do tog poziva Vlaha Orlića, nadovezujemo se na Nikolu Stamenića, njegovu verovatnu preporuku i odlazak tvoj u Bečej gde se formirao pa Dream Team i mnogi čak i kažu najbolji tim koji igrao na novim prostorima posljednjih... Pa dobro, to je relativno. Dobro, ali... Okay. Bio je skup dobrih igrača. Ajde, da kažem. Bio je skup dobrih igrača. U tom trenutku sećam se da smo ja i Jaca zajedno otišli u Bečej. Jedno veče je Miloš, otac Ace, zvao mog oca i kao, jel vas bata zvao? Kaže, jeste. Pa jel idemo? I mi smo presekli da jednostavno ta Zvezda nije mogla više da nas isprati. I otišli smo u Bečej gde mi praktično doživljamo punu afirmaciju, gde smo imali izvanredne uslove. Jeste da su bili malo asketski, ali imali smo izvanredne uslove i mi smo praktično sa Bečejem ušli u nacionalni tim. A to ću isto da objasnim jednu situaciju koja je jako interesantna i kako su ljudi razmišljali o svakom koraku i kako su selektirali igrače. Mislim, pričamo o Bečeju. O Bečeju, o tim autoritetima o kojima smo pričali. Vlah Orlić prve godine nije bio, mi smo bili prepušteni Peri Porobiću, gde smo godinu dana radili sa njim, gde bi Vlaho posle preuzeo ulogu i tu palicu gde nas je on praktično izbacio, usadio je sve te neke ne radne navike, ali dosta stvari kod nas promenio po pitanju filozofije vaterpola, filozofije života, pristupa, ponosa, ponašanja, respekta i tako dalje i tako dalje. I praktično mi od te 94. godine kad smo otišli u Bečej, mi nižemo samo rezultate, osvajamo i tu, ajde da kažemo, laskavu titulu šampiona Jugoslavije sa Bečejem, sa tom generacijom da kažemo igrača iz Kotora, Vukanić, Milić, ne znam da li je još neko bio tu, ali u svakom slučaju mi smo ostavili eto taj nedosanjeni san Bečejaca, jer su oni godinama ulagali u taj vaterpola, nikad nisu mogli da onako poentiraju, ali eto na kraju smo eto doneli tu titulu šampiona Jugoslavije u Bečeju. Ali što se tiče Bečeja, jednostavno smo imali sve uslove, bili smo okrenuti samo tom vaterpolu i samo smo o tome i razmišljali i jednostavno imalo je smisla. Imalo je na kraju smisla zbog čega smo tamo i otišli, zašto smo se toliko prepustili tom sistemu, tim ljudima. I ne mogu da kažem da je bilo lako, ali je bilo izuzetno korisno i interesantno. I ne verujem da bi bilo ko izdržao to što smo mi izdržali od samog smeštaja. Mi smo bili smešteni u nekom adaptiranom domu penzionera, neka asketska soba sa toaletom i tako dalje, gde smo mi praktično imali tih 200 metara bazen, dom penzionera, restoran, i to je bio taj neki trougao. Za vikend smo možda išli kući i tako dalje, inače to je bilo to. A što se tiče te interesantne situacije, kako smo mi preko noći bili aktivirani,
Na tom bazenu naravno bila je kancelarija, trenerska kancelarija, možda malo nešto manje od ove vaše studije i tu su bila ulazna vrata i još jedna vrata koja su delila tu kancelariju od nekih tuševa sa druge strane. I na tim vratima je bio jedan, kako se zove, poster za najavu utakmica. I tu je rukom bilo napisano markerom: u trenerskom poslu nema kompromisa. Tu je bila batina stolica. Jedan dan je Pera Porobić pozvao u kancelariju mene i Šapketa. I šta se dešava? Kaže: ajde, sedite, momci. Mi klinci, pritom, šta je to? Drugi kraj drugog, srednji, ono, početak treći. Mi smo, sa nama su odrađena sva testiranja, ono, mislim, to je maltene ono za povraćanje, šta smo mi, mislim, fizičko, ne ono, fizičko, da, šta smo mi sve izdržavali tamo. Ali jednostavno, na taj način su nas proveravali da li možemo onako do kraja da se otkačimo, ono što se kaže, znaš. Jer u principu dosta sportista ima, kad dođu do tog neke granice umora, on stane. Nego su gledali da li možemo da pređemo tu granicu. Imaš ti ljudi koji imaju strah da se ne uplaši. Znaš, ono dođe i gotovo. Mislim, svesno su ostavili da pređete tu granicu. Tako, a mi smo se svesno predavali. I ušli smo u kancelariju i bio je veoma kratak i samo je rekao: ne znam da li razumete i shvatate, od ovog trenutka sistem računa na vas. Kraj. Šta je sistem? Sistem je reprezentacija, sistem nije Beči. Da, jasno. To su ljudi koji su isto radili u reprezentaciji. U tom trenutku ti shvataš da ti se život menja. Znači, sebe zamišljaš sa šampionima. Znači, tu ti je bio Igor, tu ti je bio ovaj, tu ti je bio onaj, da sad ne nabrajam, da nekog ne izostavim i da uvredim, ali to je to. Kažeš Igor, misliš na Milanovića. Tako je. Znači, postaješ elita ovog sporta. Znači, u sekundi ti se menja život. Barem sam ja tako doživio, verujem, Jaca. Pa to je bila prelomna tačka. Radiš, ceo život radiš za to, nema ni više nazad, ne, kao neću, da, mislim, možeš, ali si budala, zašto si, prošao si, tu si. Znači, ti si izabran. Mislim, zamislite sad koliko je ljudi ili igrača došlo do toga, pa nisu nikad ni ušli. Znaš, kao, taman toliko da su osetili kao reprezentacija ovaj nije bilo. A mi smo, jasno nam je stavljeno do znanja i sistem računa na vas. Ćao. Pritom ste dečaci praktično. Da. Tako da... Pa to valjda i deli one posvećene sportu, one koji imaju taj neki, da kažem, i upornost i talenat više od onih koji ne mogu da pređu tu vrstu granice. Ti si prvi koji mi pričao ovo, zaista vrlo interesantna priča. Pa dobro. Moraju da se znaju neke stvari. Sport je izuzetno surov. Možeš da budeš i ne moraš da budeš. Tako je. Milion i jedan faktor zavisi i utiče na tvoju karijeru. Mislim, dođe neka povreda, desi ti se nešto, neka tragedija u familiji, tako. Milion i jedna stvar, možeš čak i da prezupčiš malo. Mislim, nisu to lake stvari. Ti dva puta skačeš u dnevnu vodu, maksimalna neka opterećenja, stresovi i tako dalje. Nama je samo stres da skočimo u hladnu vodu, a ne, kako se sve zove, ostalo, da, sve ostalo. Tako da, to su interesantne neke stvari koje, i onda mene to nešto ono kao boli, kao čuješ sa strane, kao, kao, znaš, šta sam ja bio za Ćiru, pa dobro, a što nisi bio? Tako je. Znaš, pa kao on je, pa dobro, kao njega je guro, ne znam, Bata ili Nikola, pa čekaj, je li Bata plivo za loptu, je li Nikola davo golove, ili ne razumem, šta? A ima i toga. Pa dobro, uvijek ima to. Pa dobro, mislim, ne obaziraš se na to, ali mislim, to su neke stvari koje mi stojimo iza toga i rezultat stoji iza našeg rada. Tako da, ima sigurno tih nekih komentara, kao, a vama je lako, pa dobro. Ti se samo sećaš lepih stvari, a ne sećaš se ružnih. Da. I to je tragedija ovog, ne sporta, nego, znaš kako, kad osvojiš medalju, sve loše, to je interesantno, sve loše stvari zaboravljaš.
Da, da. Pa, neš kako, nešto najgore u vaterpolu, pošto se one podrazumevaju. Pa dobro, to je druga stvar. To je druga stvar i ne ulazim. Ne mogu da razmišljam i da objašnjam kako se zove Šapke rekao ciketanima ili pacerima, razumeš? Nema mesta za tako nešto da i da razmišljam, ali ovaj, u svakom slučaju, ovo što sam ti rekao, to stoji iza nas i to ne može nikom da nam oduzme. Da. A to je sve i posljedica tog sistema, Vlah Orlić, Nikola Stamenić, koji su, mislim da i dalje živimo na osnovu tog sistema koji su postavili njih dvojci. To je negde se nadovezuje, moje sljedeće pitanje je bilo da malo objasniš onima koji i ne pamte ta saradnja sa Vlahom Orlićem, kako je izgledalo, da nam malo približiš Vlahu Orlića nama koji... nismo igrali vaterpolo, ne znamo kako je sistem funkcionisao. Pa dobro, ja sam imao tu sreću u Šapki, imao tu sreću Juga, imao tu sreću da radi sa Batom. Svi su radili sa Nikolom, ali niko nije radio sa Batom kao što smo mi radili. On je, ne znam koje tačno godine, rođen u Kotoru, inače žive u Dubrovniku. Čovek, štrouman, uvijek ispred svih. Uvijek je davao za sebi nešto neostvarivo da bi ostvario... Razumem. Možda i manje, ali u stvari ono što želi. Tražio je nemoguće da bi ostvario ono što je. Da. A takav je bio Bata. I uvijek je bogati govorio, Ćiro, ti ćeš onaj, i tako, znaš. Uvijek smo se zezali u pozitivnom smislu. Bio je ono izuzetno temperamentan, izuzetno čvrst u nekim odlukama, nije bilo to onaj, kako zove, plakat u trenerskom pozivu, ma čao. Uvijek smo se zezali koga Bata. Prekrstio ga, da. Gotov. Nikad nije imao, na primjer, te faze vređanja igrača. Uvijek je kroz neku metaforu pričao i svi se nađu u priči. Najteže je ono kad ti kaže nešto uradiš, on kaže krasno. Znaš, kad doći nekog baš onako da uredi, ti si bogati Nikogović. Aha. To ti je Bat. A što se tiče analize, filozofije, priče, mi smo najviše učili od njega kad se tako neka večera završi, onda on sedne, priča, imao je tu totalnu protezu, izvadi i onda krene da priča, i onda Burazer od tad do tad i niko ne trepne Burazeru, prođe ono, svi upijamo kao sunđeri. I to je nešto što ostaje, to je nešto što te odvaja od drugih, jer taj drugi ne zna ovo, čoveče. To je ono što kažu, ona tigrova knjiga, ono, znaš, kung fu, ono, znaš. Čovjek, mislim, postavio, zna, uradio, ostvario. I ćao. I to je neki recept koji oni su samo dopunjavali i imali rezultat. I to je to. Besprekorni sistem. Pa to je te autoritet znanja. Pričali smo na početku. Kad ti se neko nametne autoritetno znanje, to nema ništa bolje za svakog pojedinca, pogotovo kad mu se to dogodi u rano dobu. Nema dranja. Ma nema dranja. Hoćeš, nećeš. Doviđenja. Ima ko hoće. Vrata su tamo, samo zatvori vrata da ne duva promaja, gotovo. Ali čim si bio ti tu i čim si ti to radio, on je znao da si to. Da si vredan. Tako je. A u tom nekom odnosu između Vlaha i Nikole, Bata je navodio Nikolu sa, moje neko skromno mišljenje, kako sam to doživljavao, navodio sa nekim idejama, a Nikola je bio taj koji je razrađivo sve. Koji je sve razrađivo. Ne znam koje godine, Bata je još bio živ 2010. 2000, tako nešto, 2009. Ja sam se nešto čuo sa njim i rekao sam, uvek sam ga oslovljavao sa Čika Bata. Rekao, ja bih želeo da krenem sa trenerskim poslom. I on mi je dao šta trebam, trebao sam neke knjige da pročitam, između ostalog dao mi jednu knjigu, umetnost igre ili tako nešto,
Ja rekao, šta je sad ovo, trebam da nađem knjigu, da pročitam. Tražio sam i našao sam i tu u studentskoj biblioteci. I sad tu su razne igre raznih naroda, različitih kultura i sad ti čitaš, ništa ti nije jasno, ali tamo između svih tih slika je objašnjena i na neki način biomehanika pokreta. Naprimjer, baletski igrač, pa onda oni Indusi kako igraju na jednoj nozi, i on je mene navodio da ja shvatim šta je u stvari ravnoteža, balans, jer se mi u vodi ne nalazimo u prirodnoj sredini, jer voda ti daje taj komfor, jer ti nemaš nešto čvrsto oslonac. I to mi je bila prva lekcija da me on navodio me. A sad ću da ti kažem i šta mi je još radio. Ja sam trebao da polažem neki diplomski ispit na toj akademiji, sportskoj akademiji, i tema mi bila odbrana od kontranapada. Zoran Bratošar mi je bio pretpostavljen i sad trebao mi je materijal. I naravno okrenuo sam Batu i rekao, čeka Batu, ja trebam da nešto napišem. I samo mi on kaže, slušaj, bogati ćirup, mislim, to ja sad ti dam, mislim, trebaš da se potrudiš za nešto, ali uvek je, on ti otvori vrata, pokaže ti i otvori ti vrata, a sad ti traži. Nije ti dao ona gotovo, moraš sam potrudiš za neke stvari. Jasno. I do sad sam, kad malo razmišlja, ali u pravu je bio. Jasno. Moraš malo da kako se zove, razmišljiš o tome, moraš da se potrudiš, sad dam ti na gotovo i to je čao. I ima milion jasna jedna, poruka. Pa na primjer za Koleta, Vasilevskog kokte isto. Šta mi je, to su neke interesantne priče koje sam skoro čuo. Zove ga Bata kući, on je živio na Bažanijskoj kosi i sad kaže, Kole bogati sedi ovde, i sad stavio mu TV i kaže, pusti mu neki snimak, znaš, i sad ide neka kontra, kaže, Kole, ja gledam. On zaustaje i kaže, bogati, šta vidiš? Kaže, Kole, ja gledam, pa ova kontra, on opet vrati nazad, opet pusti. Šta vidiš? Kaže, ako se ne varam, ovaj kon, on opet tak, nazad. Šta vidiš? Aj, kaže, idem ja malo napolje, pa se vratim. Znaš. I u tom trenutku ulazi njegova žena Ljilja i kaže, ajde, Kole, izdrži, znaš da je Bata malo težak čovjek. I sad, Kole uzeo daljinski, tap, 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 šta je ovo, čoveče, vidim. I ništa. Bata se vraća, kaže, Banjica je bila. I Bata vraća ovaj snimak i kaže, jel vidiš ovog ovde trenera, znaš kako je na Banjici, imaš ovaj olimpijski gde on radi, da, i imaš onaj do bazen, i tu je jedan trener koji stoji, koji je Kole tu okrenuo, njegov saradnik, i Kole tu je okrenuo leđa. Kaže, jel vidiš ovog ovde? I kaže, zapamti, sledećoj prilici ima da ti zabije nož u leđa. Na šta je on obraćao pažnju? Da, koji dete, pa ne bi vidio da je vrteo, a to je još jedno dva dana, verovatno. Bat. Da. I milion jedan snimak. Traži je, na primjer, da se ti snimci, kako se zove, kad smo igrali u Bečeju, da se treneri suparničkih ekipa zoomiraju, znači krupan plan, jer je Bata čitao Susana. Interesovalo ga šta priča ovaj. Da. Ali Ćiro, ili ima takvih ljudi danas koji su toliko posvećeni onome što rade generalno, da prosto žive to što rade? Pa ja bih volio da sam takav, ali to nosi svoju cenu. Da. Ja mislim da on, kako se zove, je na kraju krajeva i platio to na neki način. I zdravlje, i porodica, i tako dalje. Ali je na neki način, da mi neko ne zameri, ni njegova porodica i tako dalje. On je nas matro za porodicu. Da, da. Pa zato ti pitam, sad kad porediš recimo to vreme, da li ima, aj sad se fokusiramo na vaterpolu, da li nedostaje vaterpolu, aj da kažem, i trenera, ne samo na reprezentativnom nivou, nego trenera koji su u stanju da ne budu toliko, da kažem, rigidni, kao što je bio pokojni Bata Orlić, ali da prosto taj sport živi, da imaju tu snagu
da prenesu neko znanje i da budu ta vrsta autoriteta momcima koji treba da sutra izađu na veliku scenu. Svi bi voljeli da budu Vlaho Orlić. Da. Svi bi. Dosta sam ti rekao. Da, dobro. Dosta sam ti rekao zato što svi bi voljeli da budu Vlaho Orlić, a prave velike greške. Vode se nekim stvarima koje je on napisao, sada to, kako oni protumače i tako dalje, mislim, to je druga stvar, ali u svakom slučaju svi bi volili da budu Vlaho Orlić. Ali to je teško, mislim, dao Bog, jer ja mislim da će u tom trenutku da se desi preporod ovog vaterpola. Ajmo onda dalje. Ajmo dalje, idemo na krunu tog osmogodišnjeg perioda koji si proveo u Beču, to je ta titula prvaka Evrope, koji ste osvojili 2000. godine, a dao si ti lični pečat tome, da ne budeš skroman, proglašen si i za MVP-a tog finala. Dobro, to je jedna samo epizoda. Mislim, zaboravljamo taj period koji smo svi onako pregazili zajedno. Znaš. Stvarno, dok mi nismo došli do te ove šampionske titule, mnogo smo problema imali, mnogo smo se napatili, znaš. Mnogo smo se napatili. U kom smislu? U smislu rada, odricanja? Znaš kako, ti sad odjedan put neki tim tamo iz Srbije, razumeš, treba došao ti na evropsku scenu gde si ti imao renomirane ekipe. Imao si ti, ne znam, od Posilipa, od, kako se zove, Mladosti Splitske, Jug, Banke, da. Ne znam, imao si pregršt tih nekih timova koji su bili izuzetno kvalitetni sad kao, znaš. Ti neko novi se pojavljuje. Pojavljuje i sad kao on konkuriše, čekaj, razvrš, ne može tu je, to tako. Tu je i suđenje i svih ima tu elemenata, da. Ne može to tako. I onda, jednostavno, dok mi nismo sazreli, sve se poklopilo na kraju kako treba. Ali jednom četvrti, jedan put drugi, onda na kraju 2000-te smo stavili tu tačku na i, što se kaže, i eto. Ja sam bio taj MVP, dobro sam igrao taj turnir, ne mogu da kažem. Ali taj period koji smo pregazili zajedno i to upoznavanje jednostavno je to upoznavanje i prepoznavanje svakog pokreta u trenutku je dao taj rezultat. Na konto toga, sad ću ti kažem detalj Bata. Od početka kad smo bili u Bečeju, meni Šapke tajde vas dvojica bogati tehniku vas sad. Prevrneš oči, a što stalno ja i Šapke, znaš. I onda nas posle jedno godinu i po dana, znaš zašto? Kaže, zato što ćete da igrate ceo život zajedno. Kaže, a on mora da se navikne na tvoju loptu. I onda, mislim, neke stvari koje ti nikad ne bi pale napred, daj malo promeni, nijem tamo bacam sa Jugom, sa ovim, daj. Znaš, Vidiš da ima rezona, to što kažeš. Ej, posle žmurečki, znam, napravi zavesla ili pomeri mi se ovamo, leti lopta. I on je hvatao, razumeš, nekad nisu bile perfektne lopte, ali znao je, znaš. Da. Tako da je imalo smisla. Evo, upravo to, morali smo da ispoštujemo to neko vreme koje smo bili zajedno, naravno trebalo je da dođe do upoznavanja i eto, na kraju je ispalo odlično. Je li to najlepši period tvoje karijere? Je li ga tako doživljavaš ili? Jest, pa da, zato što... Pa to je bio period i odrastanja samo i svega, i učenja i to što si rekao da je kliknulo tada... Sigurno najveća potvrda rada kad ti kaže jedan Vlaho Orlić, ti si deo sistema sada, tako mladu. Nije bio Vlaho, ali bio Pera Porobić, to je isto. Dobro, ne bi on uradio to bez, naravno, dozvole Vlaha, ali to je to. Da. Kako danas gledaš na taj Bečej? Neko se, eto, nakon te posljednje duple krune koju ste osvojili, klub je počeo i da se gasi, pogotovo nakon prenog odlaska Baže Predina, koji je mnogo ulagao u taj Bečej. Imali sete danas ili se skupljate, se čujete vi ekipa, mnogo ste vremena proveli zajedno, 8 godina, uglavnom se ekipa nije menjala u tih 8 godina, imali ste igrače iz Mađarske, veliki igrače iz Mađarske koji su dolazili, zaista jedna
jedna, teško je uklopiti jednu grupu toliko kvalitetnih pojedinaca u nešto što se zove dobar tim. I to je takođe bio težak posao za trenere koji su radili. Znaš kako, sad ću opet da se vratim na, na Batu. Uh-huh. On je uvijek govorio o igračima nije teško uklopiti se ako poznaju principe igre. Uh-huh. I veoma je jednostavno za shvatanje. Kaže, ti imaš utakmicu reprezentacija sveta i novinara. Nikad nisu igrali zajedno burazeru prvi put, se ono ide. A znaš zašto? Zato što znaju principe. Tako je. Tako da, došli su u toj prvoj godini Laslo i Vince, posle su ovaj Molnar i Biroš, a u svakom slučaju oni su se vrlo, vrlo brzo ovaj, prilagodili. Uh-huh. Naučili su čak i veoma brzo i taj jezik, naš jezik. Uh-huh. Tako da to ti je u principu ovo što si mi ovaj rekao. Čujemo se naravno. Trebali smo da organizamo nešto u septembru, sad povodom 20 godina osvajanja tog Kupa šampiona. Ova korona sad ne može da nas spoji zato što ovi momci iz Crne Gore ne znam kako će da dođu. Uh-huh. Neko možda ima i profesionalnu obavezu, ne znam, vidjet ćemo. Da, ja bih volio da se ovaj, sastanemo, ali što se tiče te neke tuge sete, pomešana su osjećanja, mnogo sam ja žuči, ovaj, kako se zove, bljuvao posle toga, znaš. Uh-huh. Nisam mogao da shvatim neke stvari. Sa ove distance jednostavno to je moralo tako da se desi, da se nije desilo, ne bi se desilo ovo nešto drugo, uh-huh. nekako ono nešto, ali znaš kako, posle u tom Bečeju je dosta bilo tih prilepaka, znaš, pored Badže, koji uh-huh. je iskreno radio, ja sam dosta dugo bio ljut na Badžu, uh-huh. znaš, ovaj, okay. neka mu je laka crna zemlja, Naravno. On je dosta, ovaj, dosta učinio za jugoslovenski vaterpolo. A upravo zbog toga, zbog da, što je dozvolio. Apsolutno, on je ono 88. burazeru, mislim ja, da izvinim ovaj, gledalci o burazeru. Ja, slobodno zato što, je, zato što, slušaj, što, podcast je i da, možemo udemo i opušteni. Da, ovaj, ali u svakom slučaju on je ovaj, pod kontrolom Vlaha Orlića uspeo to što je ovaj, Vlaho i želeo, uh-huh. što se tiče tog Bečeja. Na kraju krenuo sam hteo sam da ti kažem u vezi tih prilepaka pa, da. Svi su gledali tog Badžu i tu njegovu firmu, taj gigant Soja Protein, razumeš, kao neko gde može da se nešto učari, neki kao sponzori. U stvari uopšte nisu bili sponzori, oni su bili tu da obrnu neke kombinacije, koristili Badžu, Soju i Soja Protein da bi oni završavali. Kakvi sponzori? I više su oni profitirali nego sam, na kraju sami ti igrači. Uh-huh. To mi je bilo krivo. Da, da. To mi je bilo krivo. Ali dobro, u svakom slučaju, sa te sportske strane, ovaj, mi smo zadovoljni. Uh-huh. Ajmo dalje, onda idemo na, posle Bečeja, eto, kad se klub ugasio, dolazi nova stepenica u tvojoj karijeri, razmišljenje gde, kako, pojavila se Breš, otišao si u Brešu, takođe, onako jedna velika ekipa, u stvari italijanska liga u to vreme bila daleko najjača, bukvalno sve što vredi u vaterpolu je tad igralo u italijanskoj ligi. Pa ajde malo da mi ovako prepričaš i meni i gledaocima taj period u Breši. Pa dobro, isto. Ovaj, ta Breša je bila interesantna. Ako krenemo od trenera Zorana Mustura, pa igrača Ribić, Vičević, Goran Fiorentini Jovanović, ja, Ribić, Hinić i Samir Barać. Da. Eto, toliko o tome ovaj, koliko je Italijana bilo. Neki su bili naturalizovani ovaj, mm-hmm. Italijani, ali imali smo jednu jaku ekipu sa ovih prostora i mi smo uspeli već prve godine da uzmemo Len Kup i to smo uzeli Reku koji je bio izuzetno jak. Uh-huh. 2003. smo uzeli Len Kup i prvenstvo. Opet, to je bila jedna sezona za pamćenje gde smo u polufinalu sa Posilipom igrali tri utakmice ovaj, dobili na produžetke i finale na pet utakmica smo pobedili ovaj, Reko na zlatni gol.
isto su bili, sve utakmice su bile ovaj, produžeci, kao da smo se preplatili na produžetke. Da, nevjerovatno. Tako da u tom momentu taj Reko je imao izuzetno jaku ekipu, izuzetno jako od Vlade Dače, ovaj, Benedeka, koji je još bio tu, da, Kalkatera, Sandro Kalkatera. Felugo, on je poslije. Ne znam, Felugo nije bio tada, bio je Ferretti, bio je na golu pokojni Jesus Roljan. Bilo je izuzetno ja. A ovamo u Posilipu je bio Kašaš, Jerišov, onaj Rus, ne znam, Štajmec i tako. Bile su izuzetno jake ekipe. Mislim, za to vreme, možda se neko seća, možda se ne seća, ali je bilo jako interesantno. Ja sam baš rekao Šapiću da ne patim njegovu bolju igru nego tada u finalu kad igrao za Savonu. Da, da. Protiv to je stvarno bilo, ali liga generalno, zaista, kogod je vredeo u svjetskom vaterpolu, tada je bio u italijanskoj ligi. Ono je zaista bilo za uživanje gledati. I moglo da se gleda, to u to vreme Raj je bio, oni su redovno prenosili tada utakmice italijanskog prvenstva i moglo da se gleda. Gleda i ovdje. Baš je bilo spektakl, da, i pune tribine uvek. Yes. I taj koncept, Ćiro, ne znam kako ti, sad kad pričamo o Bečiju, generalno taj koncept malih gradova gde ljudi žive, recimo, za sport koji nije fudbal, nego, recimo, Beče koji u to vreme živeo za vaterpolo. Ne znam, u Italiji ima tih mnogo sredina za koje ne bismo čuli da nije, da nema vaterpola, tih malih gradića koji su imali uvek dobre vaterpolo klubove. Kako ti se taj koncept dopada i pa, generalno? Pa evo, jedan od tih gradova je i Dubrovnik. Da. Koji već, ne znam, decenijama samo ga i taj vaterpolo. Jeste, i privreda ona lokalna je usmerena na vaterpolo, da. Juges, baš onako pojam na svetskom nivou, zahvaljujući Dubrovniku, da. Znači, izuzetci potvrđuju pravilo, ali tako? Da. Šapić mi je pričao da je najviše napredovao kada je pitanju kvalitet igre njegove upravo u italijanskoj ligi. Kako ti pamtiš to vreme vezano za neki tvoj napredak, za neku tvoju igru? Ja mislim da sam u tom periodu počeo da se menjam ovako kao čovjek, ono, počeo si da lučiš više hormona i dobio si onako na snazi. Da si sa ovim znanjem koje si stekao kod nas u vaterpolu uspeo da sastaviš sa tom snagom i onda si bio dominantan. I tad sam u stvari postao svestan koliko odskačem i koliko sam učeniji od drugih i da sve ono što sam radilo, za sve ono što sam radilo i radio ima smisla zbog čega sam radio. Tako da u svakom slučaju sam i ono što nisam probao ili nešto što nisam mogao, tad kad sam shvatio, išlo je glatko. Glatko. Onda si, da ne kažem, da si se sprdao, ali, znaš ono, imaš taj kuraž, znaš, da, ma ide to, znaš, samo guraš. Da. Ali nije, znaš kako, u Italiji su i otišao iz drugog razloga, naravno, financijskog. Da. I više te nije to toliko ono emotivno doticalo, znaš, sad i gubiš, znaš, ono, naravno, niko ne voli da gubi, ali nisam primao to ono srcu, da. Da. Ti si tamo zbog toga, gledaju te tako, moraš da odradiš to. Da. A sistem te naučio da imaš taj pobednički mentalitet svakako, da želiš da pobediš, da budeš bolji od drugih. Sad ću da ti kažem, pre nekih par dana sam pričao nekom drugaru, pitao me ono, kao šta te je vuklo, znaš. Pobednički mentalitet, ja bih rekao da je to ponos. I to nas je bata učio. Znaš kako, ono, bogati, ono, kao, jel ima ponosa u tebi? Jel moguće da ti dozvoljavaš da ti to neko radi? A da ti kao sediš, ono, i kao prolazi pored tebe? Da. Koliko se to, koliko čovjek se rađa sa tim ponosom, to se u velikoj meri ističe. I on je radio na tom ponosu i na poštovanju saigrača, trenera i ono što se dogovoriš. Upravo sa tim, tebi je sve ostalo lako. Ponos. Neko da me pravi budalom. Možeš da me pobediš. Možeš da probaš. Ali da me praviš budalom i možda ti pođe jedan put, ali
znaš kako, niko nije ovaj, kako se zove, uspevao sa tom našom starijom generacijom, počevši od Šeleta, Peleta Zimonjića, Šapketa, Petra Vujasa, Dače, mene, ne znam, to se znalo, porazaš. I to te izgradi kao igrača, ponos. Nećeš, bre, da dozvoliš da te neko, ono, nego ideš kost u kost, nema to. I si imao u karijeri, pošto ti nisi neko ko onako važi za neko ko igrača koji ima neke, da kažem, ekstremne ovaj, situacije, ali i si imao, sigurno u bazenu zdešava svašta, pa si imao te neke duele, ili imao neko da ga baš pamtiš ono, da bi mu onako... Pa ne, ja sam imao tu, kako se zove, situaciju 2007. da sam, to mi je velika mrlja u karijeri, aha, gde sam udario jednog igrača, ovaj, gde sam polomio, gde je završio na maksiofacijalnoj hirurgiji. I to mi je jedna velika, ovaj, sad slobodno mogu da kažem, jedna velika mrlja u karijeri. Ishitreno sam reagovao. Isprovociram, pukao si negde, a? Da, to vuče nekako, znaš. I samo... Ja se to pamte dueli iz nekih ranijih gde... Da, da, da. Utakmica, da, i onda samo to eskalira, ili tako? A? Da, ovaj, iz tog razloga je uvek bitno taj prvi moment sa bilo kojim igračem, da li je novi ili stari, taj prvi moment da oseti ovaj, tvrdo. I onda da, posle, znaš kako ti je lakše da igraš. Nema tu udaranja, ali znaš šta, možeš ga, ja uvek ponavljam, možeš da ga daš, ali namučit ćeš se. Da, da, namučit ćeš se, ozbiljno ćeš se namučit, pa ako ti se isplati, ti opet probaj. Ali taj prvi duel ćeš da zapamtiš za sva vremena. Ja ću možda dobiti isključenje i tako dalje. Igram, naravno, u toj granici ovaj, pravila. I da vidimo. Nekad smišljeno sam prelazio tu granicu, ali ovaj, zato što zbog te moje neke, ajde da kažemo, sposobnosti ovaj, u odbrani, mnogi su hteli da me namagarče, što mi nije prijelo i nisam mogao da dozvolim. I onda sam reagovao možda na neki malo drugačiji način, ali bio sam oštar onako, igrač. Upravo iz tog razloga što su nas naučili da budemo ponosni. Znaš kako kažu tvoje kolege, mislim, ovaj, pričao sam sa nekima, pa evo, iskreno, Jugoslav mi kaže, Ćira, top igrač od prvog do posljednjeg dana. Pa, i to je to, kaže, koga Ćira čuva, taj bolje da ne dolazi na bazen. Pa dobro, mislim, ovaj, ja sam se uvek sam se vodio tom stvari da ti moraš da imaš jedan nivo. I ne možeš da ideš ispod tog nivoa, jer si onda, nisi taj top igrač, mislim, ti moraš da držiš jedan nivo. Mislim, ne možeš da dozvoliš sebi neke gluposti. Sad, ja kažem, ovaj, ne može da ti se desi da ti ne vidiš igrača ili nešto da ti se desi da ti prođe neko, to ne sme, jer to su neke greške početničke gde stvarno padaš u očima. Ne. Uvek sam se dobro pripremao za utakmice, u velikoj meri je to trening bio, znači, bezbroj ponavljanja i onda ti je posle bilo lakše. Ali ovo kao što si rekao i zašto sam prestao da igram, osetio sam da više nemam žara, da ne bi ovaj, kvario utisak i sve ono što sam do sada uradio, odlučio sam i da prekinem svoju sportsku, to je ne sportsku, nego igračku karijeru. Zašto da ovaj, stavljam to u neku mrlju ili da neko komentariše, nije to više, ne, kad si najbolji, ostavi se toga, pa nek te pamte ili neka sude ovaj, kako žele. Kažem, ajde da zaključimo tu brešu. Ovaj. Da li pamtiš nešto specifično za taj period, neki detalj ili mesto koji si video, prijatelja koga si stekao u to vreme? Pa, svi su vezani za vaterpolo. Primjer, taj Piero Borelli koji je bio direktor Breše, nažalost je ovaj, umro. On je isto ovaj, bio opčinjen i bio je... živeo je za vaterpolo kao i Bađa pokojni, sve nam je davao, sve nam je omogućio, ovaj, iz tog razloga smo imali te neke rezultate. Posle se nešto tu, da kažemo, promenilo
u tom klubu, ali on je uvek bio tu nešto sa strane i ovaj, dovlačio je sponzora i tako dalje. Piero Borelli, neka moja laka crna zemlja, ovaj, on mi je ostao usećen i kako se zove Giovanni Foresti, on je ovaj, isto igrao moju stranu, desnu stranu, on je iz Bergama i do dan danas smo ostali onako ovaj, dobri drugari, čujemo se redovno i a sad nešto interesantno, sigurno je bilo tu interesantno i da, izvini, šta me vezuje za Brešu, Igor Hinić i Samir Barać. Aha. To su pre svega divni momci. Da, veliki igrači. Šampioni. Šampioni, da. Šampion, znaš, on kad ti kažem šampion, onda je šampion. Potrujići su obojicu da dovedemo. Obojica ako bude su, bilo prilike. Obojica veliki profesionalci, Riječani, jedan i drugi. Ovaj, to druženje i to razumevanje, ovaj, pogotovo u bazenu, divno, mislim, i tu je bio i Ribić i kažem i Vičević, ali ovaj, njih dvojica su mi onako legla nešto, ne znam, nešto, mnogo puta sebi kažem zbog čega sam ovo zaslužio ovako, da mi se ovako dešava. Iz jedne, znaš ono, pravo osveženje ta Breša bila, imali smo tih finansijskih problema u Bečeju, pa onda vukli smo to dve godine, pa mislim, malo onako tužno, znaš, pa nemaš ni rezultat, ono daješ sebe koliko možeš, pa onda ono bombarduje, znači nakačilo se milion i jedan problem. I onda dođe ta Breša onako poprilično onako napaljen da pokažeš ono šta si naučio i još ova dvojica, velike šampioni, ta ekipa, znaš ono kad te neko pusti, ono ide, ide samo. Da, da. Tako da eto, to mi je ostalo od Breše. I naravno ti rezultati, tri Len Kupa i ovaj, iskudeto. Da. Da, zlatno vreme italijanskog vaterpola, kasnije pričao je tome i Šapke pričao o tome, imali smo onda onaj moment, mislim moment, dominacija Pro Reka koji traje dan danas, verovatno je to negde onako ubilo italijanski vaterpolo. Nijedna dominacija nekog kluba ne valja u bilo kom sportu, pa naravno ni ta dominacija Pro Reka koji ima po koliko 15-20 igrača ima u pogonu, ni ne igri uopšte. Ma ne. Da, mislim, izgubilo je... Slabije protivnike samo. Pa ne, mislim, izgubilo je svaki smisao. Da. Izgubio si tim dovođenjem toliko igrača, ti si obesmislio sve. Više, izgubio si Savonu, izgubio si Posilipo. Znači, i sad, ali pazi, ti logički ovaj... razmišljaš, ti logički ovaj, razmišljaš i ti ljudi koji investiraju ili hoće da ulože u taj sport, što imam da ulažem kad neću da, nisam ni blizu. Tako je. Razumeš? Mm. E, u tom smislu, sad ovaj uzima igrača da bi oslabio onog tamo, a ne koristi uopšte. Znaš, bez veze. I mislim da to je, ovaj, da im se to vratilo, ne samo Reku, nego italijanskom vaterpolu. Da. Repestivno vaterpolo. Ma da. Ajmo sad idemo na period koji si proveo na moru. Prvo u Budva, Budvanska rivijera, manje više vratio si se u domaći vaterpolo nakon te epizode u Breši, ponovo si igrao za dobru ekipu, naravno nisu izostali tamo ni trofeji, kako pamtiš taj pa period? Ja sam se ponadao da ću ajde kao da odem u Crnu Goru, malo kao da odmorim, kao lakša liga, ono, znaš, bilo mi je previše. I onda ono, kad je krenulo pojačavanje ekipe, ono, sačuvaj Bože, ja rekao, opet. Opet na nož. I tad je bio taj Primorac izuzetno jak, bio Herceg Novi, bila je Budva, mi smo uspeli, ovaj, samo da osvojimo bio sam tri sezone, uspeli smo samo da osvojimo ovaj, kup Crne Gore, ali kako se to podelilo te godine, na primjer, Jadran Herceg Novi je uzeo prvenstvo, a Kotor je uzeo Ligu šampiona. Pa i to je zlato vreme crnogorskog vaterpola. E pa to, neverovatno kako sam išao iz države u državu, tako je to bilo ono neočekivano ovaj, najjača liga. Kako si teo slabiji, ono postojalo još jače. Da, ali dobro, to je nešto ono... Ili Kataro bio to vreme ili jest, već jeste jest. Kataro? Zadnja moja sezona je bio Kataro. Pa oni sad uzeli Len Kup. Len Kup, jest. Na četiri jaka kluba, pritom nisu ni ta druga gostovanja bila laka, nisu, verovatno. Nisu. Oni su baš ulagali u to vreme. Jest. Bilo je kratko, ali ulagali su. Ko igru budi u tom periodu? Pa, znaš kako, bio od tih, ajde kažemo, zvučnih povećanja, ovaj, Šele i ja,
Bio je Veljko Skoković tu dole, koji je još bio, bio je onaj Japanac Kana Ojagi, on je isto igrao sa mnom, zaboravio sam, on je igrao jedne godine sa mnom u Breši. Ovaj Kana Ojagi, samo da se setim koji je još igrao. Ovo su bili mlađi igrači. Ovo su bili relativno mlađi igrači, ali eto, da, bio je Tičić i Damjan Danilović. Ovaj, i eto, mi smo uspeli sa tom ekipom da uzmemo taj kup Crne Gore, ali znaš kako, nije nam bilo sve jedno. I opet, pravila se nova ekipa, opet i ne dozvoljavaju ovaj, i sudije i te organizacije, da ne kažem savez, ne dopuštaju ti da igraš do kraja. To su igre, ono, znaš. Sudije iz Kotora sviraju finale prvenstva, Kotor, to je Primorac, Budva. Malo ti nelogično, ono, Čale sudi sinu koji igra protiv nas. Da. I tako, neke ono stvari koje ono, ali dobro, sve ima svoje, znaš, sve ima svoje. Bitno je da smo, eto, ovaj, opet, ja mislim da smo na taj način i digli crnogorski vaterpolo i da je crnogorski vaterpolo posle ima 2008. to u Malagi ovaj, dobrih rezultata. Ovaj, iz razloga što se opet vraćamo na početak emisije, da je kvalitet lige izuzetno bitan za sve. Za sve. I eto, posle te Budve idemo opet Barceloneta. Možemo, ajde, možeš, Barceloneta. Dominantan tim jeste, titule. Njima je trebao igrač na desnoj strani. Krenulo je ono, poprilično ovaj, dobro. Imao sam Batija Ivović, inače brata od Leki Ivovića ovaj, tamo, i Josipa Vrlića, ovog centra. Što igra u Radničkom, da. On je praktično tu odskočio sa jednim dobrim radom Mirka Blaževića, koji mu je otvorio oči sa našom tom nekom školom, gde je čovjek sa 120 kila, mislim, izuzetno pokretljiv, plovan za tu kilažu, naučio je samo par nekih stvari kako da koristi tu ovaj, snagu na tehnički način, i vidiš kako je odskočio. I imali smo dobrih rezultata, igrala se ovaj Euroliga, dobrih utakmica je tu bilo. Uzeo sam dva kupa i dva prvenstva, izostao je taj kup kralja. Ovaj, to kažu Španci, ko ne uzme kup kralja kao da nisi osvojio ništa, ali dobro. Da. Interesantno ono sa te moje neke životne strane da sam upoznao Barcelonu, da smo ovaj, ja i supruga ovaj uživali u Barsi dve godine, predivan grad, tako da nije ti vlaga smetala, nije. Pa nije kao u Budvi, nije kao u Budvi, ali je bilo lepo, lepo. Ovaj, na kraju se nešto, ovaj, ispali su nekorektni u jednu ruku, zato što sam ja imao još godinu dana ugovor, oni su ovaj, prezentovali tu situaciju kao da je klub u finansijskim problemima, da ne mogu da isprate to, i kao moramo da raskinemo ugovor na našu kao štetu. Isplatili su nešto, ovaj, nešto minimalno, i onda da bi posle mesec dana napravili neviđeno pojačanje, doveli Filipa Peronea, doveli još neke igrače. Znači, bila je priča za onako poprilično loša, i to me onako ovaj, pogodilo. Ono, dođi, kaži, druži, hvala na saradnji, nisi lep, si ružan, si, da, ne sviđa, ba ne, nisam ja dete, nego daj samo da se pripremim. To mi je saopšteno ono pred kraj, onda sam imao problem da nađem i klub i tako da, dođi, reci na vreme, nije nikakav problem. Jednostavno ne sviđaš se ili se ne uklapaš šta u taj... Šta god, pa da. Pa da, čao, zdravo, mislim, šta, veliki smo. Tako je. Znaš, i tako, i onda posle te ovaj, Barcelonete je... Ovaj, Kragujevac. Pa tu si i manje završio, više i završio karijeru. Da, i to je isto još jedan ovaj, naš klub gde ne nosim baš onako pozitivne utiske. Kad god sam radio nešto s ovim našim, uvek sam bio, da ne kažem, ovaj, šta, prevaren. Da. I tako. Od Bečeja tog gde su nam ostali
ovaj, dosta dužni, pa taj Kragujevac ostao dužan i tak. Mislim, osim tih rezultata i tog lepog druženja i dobre te atmosfere, ovaj... Da, taj kup Evrope ste uzeli... Da, uzeli smo taj Len kup i bili smo vice šampioni, ovaj, vice šampioni Evrope. Uzeli smo taj kup isto Srbije u Bečeju i tako. Moglo je mnogo više, ali jednostavno mislim da, da se neko zaigrao, znaš. Nije to baš tako. Nije to baš tako i to je ono što nas boli. Jer ovaj, da je sve to... Znaš šta, najmanje očekuješ od, od svojih da te, da te urade. Znaš, i onda besan si na sebe zato što krećeš od, krećeš od sebe da, da ideš na pošteno, ono, znaš. Ja da sam nekog dovodio... Ja ne bih mogao da spavam posle. Znaš. Ovaj, a to tako, ono, znaš. Da. Dođi, pa imamo mi živote, ono, da. Ja sam bio prinuđen da, da nešto radim, da bi, pazi, dve godine nisam primio platu. U tom Kragujevcu, znaš. A karijera ne tre dugo? Pa ne tre dugo, pa nismo ni mi milioneri, ono, znaš. Mi smo osuđeni da radimo ceo život waterpolisti, zato i završamo kao te neke škole, kao, znaš. Ja bih voleo da sam neki drugi sportista, pa da ono, završiš i ne boli te glava. Ali... Da, da si naplatio celu pa karijeru. Pa ne, da sam naplatio celu karijeru, ne bi bio sad tamo gde sam. Da, jasno. Ali opet ti kažem, sve se nešto ovaj, namestilo i sve ima neki smisao. Da nije bilo tako, možda ne bi bilo sad ovako. Znaš, jedna, jedna vrata se zatvore, druga se otvore. Da. Kad smo već kod tog radničko, ajde da, da malo se prebacimo na, na, na aktualnu domaću scenu pre nego što pređemo na tvoju reprezentativnu karijeru. Kako je gledaš i koliko si upućen uopšte u, u domaću vaterpolo scenu? Pa moram zbog, zbog, zbog prirode svog posla. Da, pratim. Kako, i... kako gledaš? Pa dobro, oni se trude da, da opstanu i poprilično to dobro rade. Imaju rezultata, imaju te... te igrače sa kojima, od kojih ovaj, izvlače maksimum i to je poprilično onako dobro. I želim im sve najbolje. Ja, mislim, mislim na generalno kompletnu vaterpolo scenu u Srbiji. Da, dobro, imaš ovo. Ne da neću da pričam, nego upadnem u vatru svaki put. Ono. Jer sve što se, sve što se ovaj, dešava ima razlog zbog čega se to desilo. Ne možeš da okrećeš glavu i da kažeš neko je drugi kriv. Jer neki problemi su došli od momenta kada ste vi tu. Pusti to šta je bilo. Ja gledam i sad, mislim, ima problema, ali neke stvari ne možeš da za neke stvari ne možeš da zatvoriš oči. Da, da, jasno. Evo ti na primjer za Partizan. Mi kad smo pričali 2000-te i pre 2000-te da u novinama može, mogu sam i da ti donesem te isečke članke kada smo mi otvoreno pričali da, da je naš ovaj sport u problemu, da nema nikakve strategije, vizije, nema ničega. Na kraju ovaj Andrija se isto dotakao toga posle olimpijade. Sad napadaju svi Andriju. Da, da. Čeka, šta smo mi pričali pre od 99. 2000. Pa da, čim gudniš negde prst u oko, odmah si nepoželjen. Dobro, odmah si, mislim, da. Ali pazi... isti ljudi uvek, uvijek. Drago mi je, pazi, drago mi je da neko iz našeg sporta upućuje na problem, da ne upućuje neko iz... Tako je. Čekaj, pa koga ćeš da saslušaš ako nećeš da saslušaš nekoga koji je iz ovog sporta? Nekog šampiona ili nekog ko šta... Ne, nekoga ko, ko radi ovo. Najiskrenija ti priča. Ali dobro, Partizan je tu gde jeste i nije bez razloga tu gde jeste. Tako je. Isto je sa Zvezdom, šta? Zvezda ti osvoji Ligu šampiona i Zvezda ti se rasturi. A adresa su oni koji su vodili to. Pa uvek. Dobro. Znaš, mislim, meni nije jasno da smo mi šampioni u rastakanju nekog sistema. Da. Ti imaš gotov proizvod i ti ga razvališ. Čekaj, tebi u interesu da nastaviš to ili šta? Ajde, reci mi kako Dubrovački jug decenijama može da ulaže, a ti ne možeš ili nećeš, ili ne razumijem, ili eksperimentišeš, ili u čemu je problem? E li imaš rezultat? Pa ponovi ga. Uradi nešto bolje. I sad kao,
bup, ugasiš svetlo i kažeš laku noć, pa kako? Gde je odgovornost tih koji su vodili, gde je odgovornost ovih gore, znaš, i sve je ono prebacivanje loptice, ono, znaš. To se nama i u Bečeju isto desilo, pa nije pokrajinski, pa republički, pa državno, pa vidi olimpijski komitet, pa kao, a svi znaju ono da dođu posle, kao, druže, kao, mi aktuelni ovi reprezentativci u ono vreme neisplaćeni. Niko u to vreme nije našao za shodno da se zabavi tim problemom, da povuče nekog iz vrha. Ej, imaš problem, imamo problem. Jel može da se pomogne? I tako, milion i jedan problem koji boli, ali sve ima svoje, ima neku pozadinu i sve je povezano. I onda nije ni čudo što nam se dešava u klubskom vaterpolu i u reprezentativnom ovo što se dešava na reprezentativnom nivou, sem tih rezultata koje imamo, vidjet ćemo šta će da bude posle, jer ne pričam sada o ovim reprezentativcima koji su šampioni, koji imaju rezultata, da vidimo šta će da bude posle njih. Kako gledaš na novu generaciju? Pratiš jedno, to je... Ma, prati. Stvarno su čudo, ali... Ma, prati, ma nema tu... Je li ti lakše bilo u bazenu ili se nerviraš kad gledaš? Pa, no, normalno se nerviraš. Kako da pazi, do juče smo bili zajedno. Do juče smo bili zajedno i ja se iskreno nadam da su pokupili nešto najbolje od nas, da su to nešto svoje. I treba. Mi smo tu... nismo bili laki za saradnju, ali nismo ni bili skotovi ono da nekome braniš, nekome... Ne, mislim da smo ih, sa moje strane, da smo ih primili u kolektiv. Onako poprilično... Da ste ih dobro uveli, mislim. Pa da, poprilično dobro smo ih primili. Ali, naravno da postoji to navijanje i želja da nastave. Zašto pa? Pa ne završava se vaterpolo sa nama. Da. Isto ko što se neće završiti sa njima. Je li tako? Naravno. Ne mogu, kad sam ja bio, mislim, ako sam bio. Cepaš dalje, igraš, trebaš da budeš. Ali nego samo kažem šta će da bude posle njih. Da li imamo mi adekvatne igrače da mogu da zamene ove. Da imamo resurse. Pa, to je, ne znam da li si pričao sa Dejanom, nisam do kraja možda poslušao sve, ali... Da si pričao sa Dejanom, da li ćeš da zoveš nekog iz Saveza da ti obrazloži ovo. Nešto što je krasilo taj Jugoslovenski Savez, Srpski i tako dalje, gde smo mi bili apsolutno dominantni u svim mlađim kategorijama. Sada, da, znam desiti da. Se da smo nešto od Amerikanaca izgubili, ono 15 nešto. Ono, znaš. Kako je to moguće? Ne možeš ti da kako čujem i pričam sa trenerima, ne možeš ti da daš malo termina i malo prostora igračima koji trebaju da ozbiljno rade. Kao efekat, kakav efekat sa igračem koji treba da ti ore ovde, da bi ga izbacio. On traži mesec i po dana pripremom mu da 15. I onda posle se čudiš. Ali to je ono što, na primjer, taj naš sistem koji je bio besprekoran, sad gledam, druge reprezentacije su preuzele, a mi smo to stavili po strani. I onda sad gledam neko, neću da pričam, ajde, ko je prvenstvo, gledam prvenstvo, igrač više Španaca, to ide lopta, to tečno ide. Mi je ono, problem, čekaj. Nešto što je nas krasilo, drugi su preuzeli, a mi smo se vratili na staro. To ti je samo jedan detalj, da ti ne pričam druge detalje koje meni upalo u oko, ali to mora neko da se ozbiljno pozabavi sa time, jer bez rada mlađe kategorije nema. I u klubovima, naravno. Ja se, evo sad da ti kažem jedan detalj, mene Kole pozove. Tada sam 2014. igrao sam u Radničkom, slobodno mi bilo leto, i Kokta me pozove, kaže, ajde Čiki ti sa mnom da mi budeš tu desna ruka, demonstrator, kao, znaš, bio turnir Dejan Čukić na Banjici, tu ne znam koliko, 12, 13 ekipa, 14 ekipa iz svih zemalja, i na Košutnjaku smo radili,
I kaže meni Kokta, ajde kao Čiki uzmi ovu grupu, pokaži im kako se radi tehnika nezgodna i sad ja uhvatio tu grupu i sad objašnjavam tehniku primanja lopte. I sad korigujem tu nekog momka koji je imao pogrešan položaj. Detalj ti samo pričam. Ja rekao, ruka ti je ovde, primaš ovde, gurneš i ta sada ti ne objaša, ovako me pogledi kao ovako. Prebrno očima, da. Znaš, meni neshvatljivo. Pazi, nebitno je ko sam ja. Tako je. Ja ovako, pazi, prvi put se nalazim u toj situaciji, znaš. Znaš, proradilo mi ponos opet. Ja odem kod Kokte, kako se zove, koji je Kokta, šta je bre ovo, mislim, kaže meni Kole, kaže, slušaj Čiki, kaže, ti si moj saradnik i imaš prava da radiš sve kao i ja. Pa rekao, šta da? Ma kaže, tere bre napolj odmah. Prosto. Ali to ti je taj odnos. Kad smo mi radili i kako smo doživljavali neko da ti i ovo sada. E, to ti je jedan primer. To ti je jedan primer. I to je, na primjer, neka generacija koja je, to je 2014. dobro, koja treba da već barata ozbiljno sa nekom tehnikom i tako dalje. To je već lakmus traka da nešto, pazi, ti dolaziti iz najčeg kluba, iz te institucije što mi govorimo, ne zna osnovne stvari. Da, da. E, pa i odnos generalno, znaš, tebi su roditelji gledali sa Nikolom Stamenićem da imaš individualni rad, da se žrtvuje da bi ti napredovao, a ovde danas, ali ja koliko znam, u to vreme nisu mogli da gledaju roditelji treninge, da dolazi da budu na tribinama. Sad se promenio popuno percepcija odnosa, sad kad ti neko povisi ton od trenera, od toga se pravi drama. Znači imaš time out, trener ti u bazenu, pored bazena, a dete traži roditelja, a roditelj mu objašnjava šta da igra. Pa tu priča počinje i završava se. Da li me shvataš? Shvatam, pa naravno, da. Urgiranje, u naše vreme se prosto znalo. Znaš, ne znaš, kvalitet je presudan, možeš da igraš, doviđenja. Da. Eto, to je možda kako zove tragedija, do čega smo mi doveli ovaj naš sport. To je bilo nezamislivo. Da sam ti pitao na početku, ko se sjećaš, da li ima trenera koji su spremni da se žrtvuju, jer da li se žrtva isplati, i to je takođe pitanje. Pa evo, znaš li zbog čega se Nikola Stamenić, zašto je prekinuo da igra, da trenira, uopšte, povukao se iz vaterpola. Ne znam koja godina bio, u Marseju smo se sreli, čao Nikola, čao, šta ima, kako, i sad krene tu ona priča. I dotakli smo se naravno nekih tehničkih detalja, gledao sam te, Nikola je bio onako uvek otvoren, profesionalan, kao povedi računa, sve onako kroz, znaš, i rekao, kako ste vi, kako vam je ovde, i sad mi pazi šta mi je rekao, kaže, pa ne znam šta da ti kažem, ovde igrači preuzimaju ulogu menadžera, a vidi, ja više tako ne mogu da radim. Znači, igrač, kaže, Nikola, da uzmemo ovog igrača ili ćemo bolje na pripreme ovamo ili da odigramo ovo, kaže, ja tu sebe ne vidim. I čovek sledeće godine, pošteno. Povuku Pinkley, čao. I nema ga. To ti je to. Da, da. Ajde da prođemo kroz svoju reprezentativnu karijeru. Ti si zaigrao još 1995. za Jugoslaviju, kod Nikole Stanić, to su bili kvalifikacije za olimpijske igre u Atlanti, na koje kasnije Šapić je debitovao tada igrao, ti nisi zbog povrede. Jeste, ja sam imao neku povredu leđa, ali dobro, bilo je, znaš kako, na tim kvalifikacijama za olimpijadu Nikola je napravio jednu ekipu koju je pripremao za olimpijske igre. Tu je došlo do neke čarke u Savezu, pa je Nikolu zamenio Dragan Andrić, pa tu su Igor i Šole nešto isto preuzeli funkciju. Ne znam kakvu su oni funkciju imali, mislili su da mogu to da ishendluju i tako dalje, i Dragan Andrić je opet promenio ekipu, dove te starije igrače koji nisu bili u toj ekipi koju je Nikola pripremao. Tako da ja sam i sa
Draganom Andrićem nastavio na, da radim ovaj team priprem, ali eto, desila se ta povreda. Ovaj, nisam otišao na tu olimpijadu i to leto 96. mi smo imali to evropsko prvenstvo u Istanbulu za juniore, gde nam se Aco naknadno ovaj, priključio, on je odigrao olimpijadu i onda smo tamo ovaj, demonstrirali silu, finale, ovaj, kako se zove, sa Jovovićem, Mađari 13-3. Uh-huh. E, od 97. Ćiro, punih 11 godina nisi propustio ništa kada pričamo o velikim takmičenjima. 7-2005. To ćemo posebno da pričamo, da, to je nešto se ja napravio lapsus na početku. I osvojio si tri olimpijske medalje u Sidniju, Atini i Pekingu. Nije bilo zlata, nažalost. Pa dobro, pazi, ne doživljavam ništa tragično. Ok, naravno, ali pitaću ti nešto posebno za Tinu posle, kad budeš ovaj... Pa dobro, mislim, znaš kako, to ti je, to su ti dečački snovi, znaš, uh-huh. Olimpijada, zlato, olimpijsko, gledaš te naše šampione kako su ovaj, ponosno stajali na tom postolju i tako dalje i svi smo se radovali, znaš. I sebe isto zamišljaš da si pored njih i da to ti je ono, kruna karijere da možeš, uh-huh. Eto, mi smo bili u toj šansi da se borimo za zlato, jednostavno treba doći do tog momenta. Mi smo imali eto, tu jednu priliku da igramo finale, nismo ovaj, uspjeli da uzmemo to zlato, nebitno je, kažem ti, ne doživljam ništa tragično. Uh-huh. Opet, ko zna zbog čega je to tako trebalo da bude. Uh-huh. Ali sad ću da ti kažem jednu stvar, svi zaboravljaju taj period neigranja reprezentacije od 4 godine koje su pogodile Jugoslaviju zbog sankcija. Jel ti vidiš koliko je nama trebalo da uzmemo olimpijsko zlato? Da. Jeste. Jel tako? Tako je dupro. A sad da ti vidi jednu stvar. Samo da ti se nadovežem na onu staru, na onu pređašnju temu. A zamisli sad koliko će nam trebati da ispravimo sve te probleme da bi napravili drugi red. E, toga se ja plašim. Da će biti možda još duži put do sledećeg zlata, misliš? A možda ga i ne bude. A možda ga i ne bude, da. Ja bih volio, pazi, ovi sada imaju kvalitet. Ne, pa dobro, ne računamo ovu generaciju, ne pričamo ovoj generaciji, nego posle njih. Mi moramo da razmišljamo i sigurno Dejan razmišlja. Da, da, ne pričamo o Tokiju, da. Ali ti kažem, samo 4 godine koliko su bile razorne za ovaj, kako se zove, naš vaterpolo i koliko nam je trebalo da uđemo. Mi smo 2000-te uzeli prvu medalju, ne računam 97. u Sevilju, mm-hmm. nego zlato. Jer Nikola ovaj pričao, mene zanima zlato. I to je praktično to. Mi smo 2000-te u Budimpešti uzeli prvo zlato. E vidiš ti koliko je to trebalo. 2001. a? Ili da 2001. 2000-te bio Sidney, to je. Da, bravo, 2001. Izvini, mm-hmm. ispravio sam. Mm-hmm. Vidi ti koliko to treba. E, malo sam ono skeptik. Da. Malo se i bojim, ali dobro, tu smo da pomognemo koliko možemo, savetima ili već radom ili kako, ne bežimo ni od čega, ali eto, mi smo tu da ispratimo sve. Ja, na što ćete piti za Tinu, pošto tu su sjedili i Deki Savić i Aca Šapić, oni sećaju tog finala, naš, i pamte detalje, recimo Deki mi je rekao skoro da je gledao ovu utakmicu ovaj, i da mu je još teže palo jer je shvatio da je on kriv za taj osmi gol Mađara. A Aca pamti dva detalja, taj šut na kraju kada je čuo sirenu, čuo je zvižduk sudije, to je neki mađarski sudija, mađarski navijač koji je imao pištoljku u rukama i pamti finiš treće četvrtine kada je tražio zamenu. Kako ostaje urezani ti neki detalji sa tog finala koji je stvarno bio vaša najbolja prilika za to zlato? Ja sam ticam u kojem sam bio na tribinama, znam koliko meni je teško palo ako neko je to gledao sa strane. I ima neki detalj po čemu ti pamtiš to finale sa Mađarima? Da, zato što smo celu četvrtinu, zadnju, ja i Gojković bili na klupi. Uh-huh. Petar je dobio 3 lične, a ja i Gojković smo bili na klupi, a on je, pokojni Nena Manolović je gurno Vanju na desnu stranu, koja mu nije bilo uopšte, uh-huh. ono, znate to. Da. Ne znam koji je razlog. I svi se pitamo i ono. Čega se sećam? Sećam se da sećam se tih lica Mađara, da su oni bili izbezubljeni. Nisu znali, jednostavno zatvarali smo sve što su hteli. Ništa, mm-hmm. ništa. Ono, i mi, kažu Mađari, neki intervju kaže,
Nismo mi pobedili, Srbi su izgubili. Da, da. Pa to i... I to mi je bio jedan od težih momenata da, ono, znaš, moraš da mu daš ruku, a nije bio bolji. Ali, ono, ajde, sportski moraš, ono, na kraju, ali bilo mi je teško, bilo mi je teško. To su neki detalji kojeg se sećam u finalu. Eto. Dobro. Bilo prošlo. Bilo prošlo. Kaže mi sad taj famozni Montreal, to 2005. godina, to je zlatna medalja. Jedina zlatna medalja te generacije sa svjetskih prvenstva je bio Montreal. Vi ste osvajali medalje, ali to je jedino zlato bilo. Da, pa pazi, ja sam već osjećao da se loše osjećam u Italiji, nešto, ono, se neka nirvanica, nešto neodređeno. I stalno sam nešto bio vrućkast i tako dalje i mi smo bili, čini mi se, u Mariboru na pripremama i sećam se da sam tako dobro uradio trening, nešto ono, i pukne me ozbiljna neka temperatura, ovaj naš doktor Beranac, Milan Marković, tu kao neke analgetike, ja i dalje ono vraćam se, nisam svoj, znaš, ono, i ide opet ta temperatura, ne osjećam se dobro, opijeno neko stanje. I ništa, krenemo sa tim analizama, na sve sam se testirao, ono, da bi na kraju i te srce, te glava, te šta su mi sve ono kontrolisali da bi imao dva virusa, Epstein-Barov i citomegalovirus. I to me onako prilično odvojilo od bazena jedno 6 meseci, onda sam polako krenuo da se oporavljam. Ovo opet nova sezona u Italiji, ali iskreno da budem i svi koji slušaju moraju da znaju da nisam više bio onaj kao pre. Brže sam se umarao i nikad više nisam bio kao pre. A se sjećaš se Sevilje, ono 97. godinog poraza Mađara, ono je utakmica najmanje golova u finalu, vjerojatno 3-2. Za to smo se i pripremali. To je bilo ponavljanje do besvesti kod Nikole. To je Kašaš valjda dao sva 3 gola u tom finalu. Da, da. Pa dobro. Ali za sve smo se pripremali smo se. Znaš kako ti je to izgledalo? Dođe ti Nikola i sećam se, to je bilo finalno, bili smo nešto u Majdanpeku, ono, 25 dana. Ono. I imali smo te neki završni turnir i posle turnira smo trebali da dođemo u Beograd. A kaže Nikola, koje ćete, kaže, u Beogradu, ajde mi još jedno 3-4 dana. Ono. Mi izgoreli, ali ništa. Znaš kako ti je to izgledalo, ta 3 zadnja 4 dana, on ti na ivici kaže, ajmo sa Špance. I sad, ono, sve šta rade Španci, pa onda kad završi, ajmo sad Italijane. Pa onda Italijane, pa onda kaže, ajmo sad, kako zove, Mađare, pa Mađari. Mi smo ih naučili na pamet. I onda nije bilo kako, žmurečki, ovo ide tamo, sve znaš. Ali to ti je ta priprema i to je ono što oni kažu kad ide student na ispit, ne moli Boga da mu lete ta dva pitanja, nego on mora da zna celu knjigu i to je to. Nešto poput ove generacije aktualne, i tvoja je bila dominantna na evropskim prvenstvima. 3 zlatne ste osvojili i Budimpešta, sveća se tog finala sa Mađarima, te 2001. što si rekao, pa krajnje ono čuveno finale, možda i verovatno i finale koje će se pamtiti onako najviše, s obzirom na sve one prateće stvari. Aca je tu bio prošle nedelje, rekao je da veruje da smo vodili tokom utakmice, taj meč ne bi ni završio sigurno. Nego za koji? Za? Za meč u Kranju. Aha. Jer je to Hrvatska vodila konstantno, pa je tek preokret, mislim zbog ambijenta celog i navijača koji su bili na tribinama, i onda taj Beograd koji je verovatno najljepši osjećaj kada osvojiš pred svojim navijačima najsjajniji odličaj. Pa moj utisak, znači sva ta evropska prvenstva su u nekom smislu bila jača nego olimpijada, jer ti na olimpijadi imaš i ovakvu ekipu i onakvu ekipu, dok smo mi bili. Pa ti bude i neki Kazahstan, pa tu, znaš, možeš malo da kalkulišeš, ono da nemo... A na evropskim prvenstvima sve... Uvijek jako. Od Rusa, Italijana, Grka, Holanđana, Slovaka, mislim, to je izuzetno bilo interesantno. Koji ti za tri? Hrvati, Španci, Nemci, znači, baš je bilo... Tad smo, ako ja sećam dobro, i Rumuni nisu bili bauk u to vreme, teški utakmici bili su Rumunima. Dek je dao protiv Slovaka zadnji gol, nešto, mučili smo se, ono, celu utakmicu.
deki ga podbupo u Rašli tamo, znaš. Šta pamtiš najviše od toga? Je li ti krajno ostao isto tako urezan, baš zbog tih pratećih stvari od ta tri evropska prvenstva? Ne, na šta mi je ostalo? Od evropskih? Uh-huh. Ne, ta Budimpešta. A Budimpešta? Da, zato što smo ih tukli tamo. Tamo, da. Ovaj, i taj, kako se zove to finale, kako je počelo. Ovaj, sećam se, kiša neka, ono, ljuljnula, ozbiljna, pred finale. Mi se poređali ono kao predstavljanje, ovaj, naša himna, oni puštaju tursku himnu. Aha, mi što si to... Da, to ti je interesantno. Da, da. Pa to onda još više te... Pa, poprilično. Da. Znaš. Ili inat provodi, ono našo na inat, ono pa i sve. Pa nije inat, ne, znaš kako, Bata ti uvek govorio, pusti to, naš inat. Pusti ili, inat, da. Ili znaš, ili ne znaš. Pa dobro, da. To kao sreća, inat... Kaže, to zaboravi. Znači, ili znaš, ili ne znaš, ili si spreman, ili nisi spreman. To kao, to zaboravi. Tako da, znaš, ono, poprilično te žacne, onako, ono, kad čuješ to, ali, ovaj, dati, naravno, neki, ono, znaš, naboj. Pa da. Da ti pokažem sada, ali, eto, to mi, na primjer, ostalo i sećam se da smo ih tu, onako, dobro iscepali i iscepali smo ih u Beograd, baš onako. Mhm. Isto su poveli ono 3:0 i onda je bilo nemaš. Da, a čekaj, a kad već pričamo, njih si doživljavao kao najveće rivale. Pa dobro. Tog vremena, a Mađari. Pa dobro. Ne znam da li sam upravo možda zbog tog ponosa, znaš, ne mogu da te pustim svaki put, iako su bili odlična generacija, odlični igrači, veliki šampioni i tako dalje i tako dalje. Bili su, pazi, igrati sa Španijom i sa Italijom, znaš, ne mogu da se odlučim. Mm-hmm. Ne mogu da se odlučim. Sa Hrvatima isto. Ma ne, mislim, ma to je ono, ista škola, to je možda i najteže, ista škola, dobro se znate, da. Isti jezik. Da. Ne mogu da se odlučim, znaš, da li su mi oni bili protiv, ono, najljući protivnici. Mm-hmm. Nisam to tako baš doživljavao, ali sam bio na neki način drugačije motivisan. A kaži mi, ovako sad kad sumiraš, ko ti je bio najteži rival? Da li si imao neku, rekao si da imaš tu situaciju koju pamtiš, ali od igrača, da ne pričamo o ekipama, od igrača, s kim ti je bilo najteže da igraš? Koga ti je bilo najteže da čuvaš? Apropo one teme što govore da si bio onako uvek top od prvog do posljednjeg dana, da ti koga uhvatiš da čuvaš, taj se ne naigra vaterpola. Pa da, sa Šapketom. Sa Šapketom, a? E, to mi je bilo jedno pitanje, znaš? Jedno pitanje, gledala se da li si mogao da čuvaš Šapića. Yes. Jesam, ali zato što sam ga znao. Zato što si ga znao, da. Zato što sam ga znao, a mislim da je u dobroj meri moja odbrana napredovala zato što smo stalno ovaj, radili zajedno i on je bio ispred svih i toliko bio dominantan fizički da s Dekijem je bilo isto teško. Dekij ima tu ruku, znaš, da ti napravi jednu distancu, ono, znaš, to... Ovaj, ali Šapke, prirodnu snagu. Ma da. Šapke je bio izuzetno dominantan, Šapke je uvodio neke nove stvari, taj duel, taj drugi centar i tako dalje, on je sve to, bio je moćan, mogu je to da iznese. Gde bi stavio Šapke te na skali najboljih svih vremena? Kako misliš da... Pa mislim, kad pričamo o najboljih igračima svih vremena, gde bi stavio Šapke te na toj skali? Pa, znaš kako, opet je to sve... Pitanje vremena, a? Da, mislim, ne mogu, pazi, Igor ti je bio ono... Da, da. On je nosio svoje vreme, Šapke isto ovaj, obeležio neko svoje vreme, ali sigurno je bio ovaj, najbolji napadač u našem vremenu. Ni Kašaš, ni one. Šapke ti je bio ono, klasično ono, razarač. Šapke ide i kaže, sad ću da ti ga dam ovde i daće ti ga. On je imao tu filozofiju što nas je bato. On kaže, prvo šta trebaš, ideš da daš go. I Šapke ide da ti da go, a posle ti se otvaraju stvari. I onda on proigrava. I Šapke je on uveo tu, kako se zove, u stvari predio je taj šut ovaj, sa igračem više to provlačanje, kako se zove, provlačanje lopte, to jest kroz glavu, ispred ruke. On je to ovaj, usavršio. To je bio jedan odličan igrač, Dušan Dule Ćirković, on je iz Kotora, ono, ali igra u Beča i on je imao to provlačenje kroz glavu i onda ne reaguješ i onda je Šapke
dosta to unapredio, onda šak imao ispod ruke, preko ruke, imao je noge, imao je sve, pa da ti pomeri. Imao je repertoar šuteva, mogo si... Daš, za svaku situaciju je imao ovaj odgovor. Pa, da. Tako da, ono, izuzetno mi je bilo teško, ali moja prednost zato što sam ga znao i zato što ovaj, i zato što zato što mi je bio to izazov. Znaš, igraš protiv najboljeg ona. Eto. Preposljena su Vlaho Orlić i Nikola Stamenić, treneri koji su i najviše imali uticaja na tebe i preposljena su oni neki razlog što si ti odlučio da se baviš trenerskim poslom. Da. Pa ne, to je, mislim da je prirodan sled događaja, znaš. Jer ja ne mogu da sebe zamislim u nekoj drugoj ovoj branši. Ono što najbolje znam to je ovo i ono što sam naučio, ja bih voleo da na taj način prenesem i drugim. Nebitno je dalje ovde ili, ja bih voleo da je ovde, ali jednostavno situacija nije kakva je i situacija u kojoj bih ja voleo da radim. Kao što sam ti rekao da mi roditelji ovaj, određuju da li mu je sin, kako se zove, spreman, da li je bolji i tako, bolje mi je da radim negde drugde i da... ovaj, uživam u tome što radim i da prenosim i tako. To mi je, ali sigurno da ti autoriteti, nije to samo Vlaho i Nikola, ima tu i Pera, i Blažević, i Kokta, i tako. Jedan prvi posao kojim si trenerski ozbiljniji, koji radiš, i kako si Iran dogodio uopšte? Ti si inače selektor reprezentacije Irana, da kažem, onima da. koji ovaj, nisu dovoljno upućeni. Pa ja sam još 2009. Ovaj, dok je Bata bio živ, tražio da krenem sa tim nekim trenerskim poslom. Uputio me, Bata se usresredio na Partizan i kako se nekako mislim da nismo imali vremena da se poklopimo. Bata je na kraju ovaj, preminuo, ali to što sam hteo, krenuo sam još u Radničkom sa Koletom, ovaj, čak smo imali neka gostovanja, ja i Kole u Japanu, išli smo tamo da pravimo neke demonstracije, demonstriramo te naše ovaj, tehničke stvari i Kole mi je po neki put i davao da vodim tako neke klince tu, onako. I imalo je smisla i zvao me isto ovaj, da budem pomoć, ne pomoć, nego eto, kao, pored njega za taj turnir Čukić. I video sam sebe da mogu, da interesovalo me i jednostavno sebe sam zamišljao u toj ulozi. Tako sam ali sigurno da ova dva, tri, četiri autoriteta su imala presudnu ulogu da krenem kao trener da se bavim ovim poslom. I sada sam tamo u tom Iranu, otišao sam iz Kragujevca direktno, završili smo tu sezonu neslavno, da nas niko nije ni pozdravio, ni da je imao nikako obrazloženje zbog čega se to sve desilo, i tako, onako, opet ono žuč, znaš. I nisam nikoga ovaj, molio, jednostavno desio se neki kontakt, Iranu je trebao trener, otišao sam tamo i evo peta godina već da sam u Iranu. Tako da bilo je tu nekih ovaj kontakata pre. Vlada me isto, to je bila zadnja godina kad sam igrao u Kragujevcu, Vlada me Vuja sazvao ako hoću da krenem da radim trenerski posao, da dođem sa njim da radim. Za to mu puno hvala. Deki me isto naknadno ovaj pitao da li bi hteo da dođem da radim sa nekim mlađim kategorijama u Savezu i njemu isto hvala. Koletu izuzetno hvala, ovaj, jer me uvijek podržava, objašnjava i tako dalje. Ali eto, sad sam tamo i nemam, veruj mi, ovo što gledam ovde, nemam za čim da žalim. Nemam za čim da žalim. Radim ono što volim, ne zavisim ni od koga, položim račune tamo njihovom Savezu, mom predsedniku. Ovaj, ne vidim sebe i nemam taj stomak da mi neko ono određuje šta i kako. Znaš, to kao što sam rekao, u naše vreme nije postojao samo suvi kvalitet i to je to.
Kakav je nivo vaterpolo u Iranu? Koliko su posvećeni? Da, posvećeni su izuzetno amaterski nivo. Ove, imaju tu 7-8 klubova, ali... Znači oni rade, izvini, oni rade i tako i studiraju, i, studiraju da, pa, i igraju. Pa da, na primjer, reći ću ti da je jedan član jedne ekipe imao 51 godinu. Ono, ovaj, taj vaterpolo na jednom izuzetno niskom nivou u smislu shvatanja vaterpolo. Uzmeš, šutneš i to je to. Znači, nema nikak... Kad sam došao, mislim da sam uspeo da dočaram pravi smisao vaterpola. Kad sam došao ovim reprezentativcima, vidim da se pridržavaju tih principa o kojima sam ti pričao pre. To mi je onako drago i taj vaterpolo sada, eto, posle 4 godine napravili smo taj rezultat gde smo u azijskim igrama u Džakarti savladali Kinu koja je ono, ne znam, učesnik svetskih prvenstava, ne znam, svetske lige i tako dalje. Savladali smo ih i uzeli smo tu bronzanu medalju. Što je meni izuzetno drago i to je potvrda za neki moj rad. Kad sam krenuo, to je znači posle 3 godine ozbiljnog rada smo napravili. A što se tiče Iranaca, kao Iranaca izuzetno su predani, ozbiljni i hoće da rade. Mislim, naš vuče ih to ono što imam taj neki normalan odnos i svi su mi isti. Znaš, ono, tamo je kod njih velika stvar hijerarhija. Stariji je 5 minuta od tebe, imaš da ustaneš, da mu se obraćaš sa gospodine i neverovatno je, znaš. Ako si kapitan, on kao uživa sav ugled poštovanja. Za mene ste isti. Imaš da mi dođeš tačno na trening, ako napraviš neku glupost, imam da te izgrdim kao i onog najmlađeg. Svi su mi isti i to su negde prepoznali da je to u neku ruku i dobro. Znaš, ovaj može, ovaj ne može. Ne. Ili će da bude ovako, ili neće da bude. Danas bolje kapiraš tu, što kažeš, grdnju i sve ono što su radili i Vlah Horlić i Stamirić svoje vreme. Ja hvala im za sve. Sad tek kapiram šta je bilo i šta su tražili od nas. I da je imalo smisla. Ko klijent sam, šta mu je, ono, razumeš. Imalo je smisla. Da. A kaži mi, kad pričamo o Iranu, pričali smo i pre ulaska u studiju, ima dosta sportisti iz svojih prostora, pa i malo da mi kažeš o tim druženjima i znam da su svi oduševljeni u uslovima života i generalno kako se sportisti tretiraju, tako da pričao si o tim druženjima s Igorom Kolakovićem, sa Draganom Kubilskim, pa i malo opiši te susrete sa njima, našim gledacima. Pa nema nas puno tamo, eto, žao mi je što je Igor otišao u Poljsku, što Dragan je otišao u Kragujevac, tu je isto Daniel Mišić isto bio. I to su bila izuzetna druženja posle naših obaveza i tako dalje. I Igor je bio fantastičan u svemu, takav neki generator uopšte dobre energije. Kako on to sve vodi, uskladi, ne samo van kako se tog njegovog posla, generalno, znači, bilo mi uživanje. I jako mi je pomogao u shvatanju nekih stvari. On je, mislim, prekaljeni borac, šampion, trener. Kako on to lepo ti servira, uputite, vidi ovako, znaš, znaš, onako neki očinski saveti. I pomoglo mi je dosta. I dosta mi je pomoglo. A što se tiče Teherana i Irana, to je jedna divna nacija. Ja sam je zavoleo. Evo, 5 godina sam tamo. Trener, inostrani trener koji je najduže u Iranu i kako se zove, Dejan je bio pre godinu dana i Dejan se oduševio. Dejan Savić. Da. Tako da ljudi imaju dosta predrasuda pre nego što odu, ali kad odu, ja mislim da se prijatno iznenade. Ja mislim da su najveće bogatstvo ti ljudi, to njihova predusetljivost, ljubaznost, poštovanje i tako dalje. Svaka im čast. Ja sam ih zavoleo. Ćuro, šta ti je cilj kada je trenerski posao u pitanju?
šta si sebi postavio kao? Pa znaš kada, uvijek ideš na najviše, meni je sano olimpijsko zlato, da će to da bude, pa, mislim, vidjet ćemo. A to podrazumije da budeš na selektor Srbije? Pazi jednu stvar, nikad ne reci nikad, ali ja mislim da je to nemoguće. Imate Vojvodu ovde sada, šta on tera svoje i to dobro radi. Mhm. I to dobro, ja mu želim svu sreću, nema što. Znači, imate vladu, imate, da. Mislim. Znači major mora da sačeka. Major mora da uči, nema tu šta. Ja sam tek početnik i ne bežim od toga da moram još da učim i da radim i to je zanat koji treba da se ispeče. Da. Ne bežim ja od toga. Dobro, kad pričamo o ciljevima, rekli smo Major, pošto tebe i zovu ti danas Major. To je vezano za tvoju odbranu koja je bila onako do stamena do krajnjih granica. Ili vidiš sebe onda u nekoj drugoj sredini? To je pre svega bilo moje pitanje. Dakle, da verovatno i sam znaš da napreduješ kao trener, možeš u nekom, da kažem, boljem okruženju u smislu, smislu igre i tako dalje. Apsolutno, pa dobro. Naravno da trener isto napreduje kao igrač kroz utakmice, trebati. Mislim, vidjet ćemo kako će stvari da se dešavaju. Ja bih voleo da preuzmem sad nešto malo ozbiljnije. Meni bi bilo neshvatljivo da skočim odmah tu neku ozbiljnu, neozbiljno mesto nekog kluba. Ja mislim da bi me to onako poprilično spržilo. Znaš, i nisam im, bravo da ti kažem, nisam imao smelosti kad sam se upuštao. Zvali su me neki klubovi, nisam bio toliko hrabar. Mislim da je Iran bio onako poprilično pravi zalogaj za mene i gde sam krenuo da osjećam onako taj trenerski posao. Tako da iskreno se nadam da ćemo, ajde, vidjet ćemo šta će biti sa Iranom, ali imam želju naravno da napredujem kao trener. Mislim, stagnirati. Imam svoje neke stvari o kojima ja razmišljam, kako ja shvatam materiju. Ne razlikuje se to puno od ovog našeg, ali imam nešto svoje na šta ja dajem akcenat kad je u pitanju moj tim, ono šta radim i zašto radim. Meni je isto cilj da napravim ekipu koja će da ostane i kad neko dođe posle mene, da kaže vidi ovo je stvarno radio. Da, kapiram. Naš, mislim, to mi je naš. To mi je bitno. Znaš šta sam zaboravio? Mislim, ajde da kad već onako vrtimo celu karijeru, imao si one izlete u Maltu. Jeste. To sam zaboravio. Neptun. Ko je to prič? To je neki poziv tako preko leta, samo letnja liga. Gojković, prvo je bio Vlada dve godine, pa je Gojković Vlada, pa kako se zove, znači Vujas Gojković, pa sam ja bio dve godine. I to je bilo neka aktivna pauza, iako se opet ispostavilo da je to, ta prvenstva su izuzetno naporna, zato što uslovi u kojima igraš, to je pretopla voda, znaš, i sve se očekuje od stranca, i onda si morao, sem golmana, sve si morao da odrađuješ. Ali ja mislim da su ta dva leta, u te dve godine, toliko osnažila moj organizam, da sam na konto te dve godine izgurao još ovih par godina posle. Znači, uradio sam jednu dobru bazu i onda sam do 2015. igrao najnormalnije. Tako da, jedno lepo iskustvo ta Malta. I super je lepo igrati tamo leti. Jer mislim da je vaterpolo letnji sport i trebamo to da praktikujemo ovde, ako ikako moguće. Da. Jer ako se sećaš onih godina kad je bila Budva, Partizan, ovde se igralo na Tašu, Taš bio pun, pa ona gradska luka u Budvi, to je bilo isto. To su bili mečevi za pamćenje. Pa se ono, znaš, malo se tu zategne rezultat, pa se gase se ovi reflektori, pa mrak, pa da se on, znaš, ono, pa to je Šapke to dobro priča, kaže, izlazimo iz, kaže, Čike, jel mi veruješ da sam mislio u jednom trenutku da me zveknulo srce? Znaš, ono, igraš i samo ugase se reflektori, mrak, ono. Pazi, ne čuješ ništa, znaš, ono, odjedan pot, ono, muk. I onda ono shvatiš da su ovi isključili struju da bi napravili pometnju, da bi se ono kao vratili u igru, znaš. Eto, to ti je interesantne stvari, ali dobro. E, pa i sad kad smo ko Šapke, te imamo jedno iznenađenje. Vanja, molim te da pustimo ovaj Čiri. Prvo da ga pozdravim, nismo se dugo vidjeli, pa nadam se će biti prilike. Pa,
Eto, pitao bi ga verovatno ono što bi zanimalo i ljude koji ga budu gledali. Kako je uspeo da se snađe u Iranu i na koji način se navikao na taj način života, ipak je to i druga kultura, i kako je uspeo da se prilagodi ipak jednom nivou waterpola na koji on nije navikao, jer je čitav život igrao na jednom zaista visokom nivou, i kako je kao trener sada uspeo tome da se prilagodi. Tako da ga Ćiro, pozdravljam te puno, pa biće prilike se vidimo. Pa, nije, ja mislim da meni kvalitet da mogu brzo da se prilagodim situacijama, i kad si kao igrač i kao trener uvek moraš da si u koferu, i to trebaš da znaš da moraš to da prihvatiš. I kad se otvorila ta opcija Iran, ja nisam puno razmišljao, ja sam otišao. Drugačije jeste. Prihvatiš to što imaju na jedan normalan način, i to kako oni žive nije ništa drugačije kao ono od našeg života. Znaju ljudi da žive. To ozbiljno znaju da žive, da idu, uživaju. Da. Tako da mi nije bilo uopšte teško. Kao što sam rekao, malo pre, ljudi su izuzetno ljubazni. Uvek su ti na raspolaganju. Tako da, što se tiče tog nekog života van bazena, je bilo izuzetno lako. Imao sam još jednog Iranca koji priča naš jezik, Ben Shahrokh Shahi, tako se zove, koji me našao, radio je ovde i tako dalje. U svakom slučaju, on mi je mnogo pomogao da se snađem tamo u Iranu, i ovom prilikom sigurno poslaću mu da gleda ovu emisiju, eto, pozdravljam ga. A što se tiče nivoa waterpola, znaš kako, obuka igrača se ništa ne razlikuje od obuke. Kao što sam ti pričao, daleko je to od našeg waterpola, da je to sporo i tako dalje, ali jednom upornošću, jednim radom, približavanjem principa tim momcima, vidiš kako ti napreduješ, vidiš da ima to smisla i rezona, i da se to menji, i da smo na kraju imali rezultat, i to je kraj priče. Prosto i ne libim se uopšte da, nevezano da li je to Iran ili neka druga zemlja, ja sam spreman da radim gde god. Ali samo tako možeš i da napreduješ. Banja, ubili smo 2 sata, jesmo, a? Znao sam. Zato što je bilo dobro. Ćiro, još par stvari. Moramo da dotaknemo porodice. Ti si oženjen, imaš 2 dece, supruga Iva, koja je inače ćerka legende naše glumište Miše Janketića. Pa mislim, čisto eto da napomenemo kao nešto što je najveća podrška tvog života, sigurno. Pa da, mislim, svaka je čast. Treba istrpiti i živa profesionalca. Svaka je čast. Čega se ta žena i nagledala i doživjela sa mnom, to. I sad, ima veliku žrtvu. I ste zajedno tamo u Teheranu? Ne, ja dolazim ovde, mislim, nemoguće, imaju taj sad islamski, to pravilo, ta marama i tako dalje, malo je haotičan život za decu, a čerka nam je krenula u školu, jednostavno ne vidim da bi mogla tamo nešto da dobije odlaskom u internacionalne te škole i tako dalje, ali u svakom slučaju ja se trudim da budem deo porodice, da me deca ne marginalizuju, da budem njihov tata, da ne bude kao, gde si bio, šta mi pričaš, gde si bio kad si trebao, znaš. Ali veliku ulogu je odigrala moja supruga, iako ne volim da, znaš, sad hvalim, ali dosta toga je podnela, ali to je zbog našeg nekog komfora. Kažem, da sam imao možda neku srećniju karijeru, možda ne bi bio tamo, da sam zaradio to što sam zaradio ovde kod nas, i ja bi verovatno bio i ovde. Ajde da prođemo kroz pitanja samo gledalaca. Vujketa 96 pita, da li ima savjet za brzo i uspešno plivanje za loptu, obzirom da je u tome bio najbolji na svetu? Nema, to je nešto urođeno. Jednostavno, imao sam taj dobar start. To je jedna priča kratka za Brajana Šumahera, osvajača zlatne medalje u Atlanti
na 4x100, posle toga je krenuo da igra vaterpolo, plivao je za loptu, nikad nije mogao da mi uzme i pitao je kako. Ovo, i to je to. Kaže, neka pitanja se ponavljaju, Dragoljub, da li si mogao da čuva Šapića, to si odgovorio. Semin Info pita, kakav bi osjećao osvojiti tron Evropi igrujući za Beč i da li to smatra za svoj najveći uspeh? Mada smo se neku ruku i toga dotakli. Ma dalje. Dobro, da. Stefanović Aleksa, i vaterpolista, pazi ovo pitanje. Da li istina da ih je Soro pobedio u partiji šutiranje do 10, njega, Šapića i Gocića? Pa moguć, pa dobro, više imaš šanse da dobiješ kao golman. Znaš, ono, desi se stativa, znaš, sve se broji, ali sigurno da nas je, mi smo dobijali i dobio je on nas, šta, to je igra koncentracije. Damljan pita, s obzirom da je jedan od najbržih krila u istoriji ove igre, da li je pre vaterpolo karijera razmišljao da se bavi plivanjem? Ne, nikad. To je specifičan sport, specifični ljudi. Ne bi mogao da ispucavam deonice, ono, da gledam u pločice i ne bi mogao stvarno. Ajde, samo da nađem još neke pitanja koje sam zapisao. Znaš li mogu da nam te slike malo da nam kaže šta su kad su već tu izložene? Pa ovo je 98. svetsko prvenstvo u Pertu. Ja, to je ta ekipa, Željko Vičević, Šapke, Buca Nikolić, Dača, Veljko Skoković, Dragan Jovanović, pokojni Pop, Vujas, Deki Savić, Petar, ja, Kuljača, Nena Vukanić. Da. Ova slika je 2000. godina u menzi u Sidneju. Slikao sam se, to mi je jedina slika uopšte na olimpijadama. Slikao sam se samo sa Noletom posle. Ovo je Aleksandar Kareljin, višestruki šampion. Ne znam koliko, 9 evropskih zlata, 6 svetskih i ne znam koliko, 4 olimpijska. Ja mislim da ima samo jedan poraz u karijeri. Da. Ajde, još jedno, pošto je Marina Đurić postavila mnogo pitanja, mnoge smo odgovorili, kaže, u jednom intervju je davno izjavio da prati političke emisije, što mi baš zvučilo zanimljivo, pa možete ga pitati da li još uvek to prati. Da. Pratiš. Pratim i to mislim da je normalno da znaš šta se dešava i kod nas i u svetu i da napraviš neku ocenu, paralelu i tako dalje. Pratim, da. Ok, Ćiro, mogu samo ti zahvaliti. Ima nešto te nisam pitao, možda? Pa ne znam, ja odgovaram na teško je setiti se, teško je setiti se svega. Ono što bi poručio možda klincima i tako dalje, da znaju da nije lako biti šampion, da nastave marljivo da rade. Možda po neki put je dosadno raditi neke stvari koje traže treneri od vas, ali to je sigurno za njihovo dobro. I da neka moja želja za kraj da se taj naš vaterpolo revitalizuje i da se vratimo na stare staze. Ćiro, ostaje mi samo ti zahvalim što si bio naš gost, da ti poželim puno sreće, da ti poželim i da mi obećaš da ćeš doći ponovo u ovaj podcast. Zašto ne? Hvala ti puno, sve najbolje u nastavku karijere. Ja vas pozdravljam, želim vam sve najbolje svima. Sledeća epizoda, narednog četvrtka, družimo se sa Filipom Filipovićem, možete odmah. Ljudi, ja se odjavio pre vremena, totalno zaboraviš i ovaj deo priče. Stoji pored mene, a nisam video, zanesen pričom koju je podelio s nama Aleksandar Ćirić, ali vrlo je ovo interesantna i lepa. 1993. godina, pobednik Kupa SR Jugoslavije, Juva Liga, Ćiro. Ajde, malo pojašnjenje za ovaj pehar. Pa, mi smo jedina generacija, mlada generacija Zvezde koja je ikada osvojila trofej. Znači, prvi trofej za Crvenu Zvezdu mi smo tada 93. Osvojili na Banjici u finalu sa Partizanom i ja kao kapiten sam poneo taj trofej koji je do dan danas stajao kod mene kući. Ti traživši neke stvari da ti donesem, donio sam ti te neke slike, kapice i između ostalog donio sam ti taj pehar koji ću da ti ostavim, jer ja sam kao neki, važim kao za punokrvnog igrača Crvene Zvezde, koji je ponikao iz Zvezde, koji nikad nije prešao u drugi klub, koji je igrao za reprezentaciju. Tako da, eto, ostavljam ti taj pehar i kad bude došao neki pravi zvezdaš, i neki rukovodilac, ti mu slobodno daj, ako ne, ti ga sačuvaj, pa čekaj neko vreme. Mora ti priznam da neću nikom da dam pehar. Dobro. Ima da ga sačuvam ovde, stajaće ovde kao naš eksponat i čuvat ćemo ga kao oči u glavi i to ćeš da vidiš sledeći put kad budeš došao u ovoj studiju, u ovoj emisiju.
pa ćemo ovaj, pa ću ti reći kako su reagovali ljudi iz Zvezde kad su videli pehar koji si osvojio. Dobro, dobro. Eto jedan mali interesantan kuriozitet, eto to je znači taj pehar koji smo mi davne 93. osvojili, znači prva zvezdina generacija koji ikada išta osvojila. Ćuro, šta ti kažem? Ništa. Hvala što si hvala bio, takođe, bio si divan, bio si sjajan. Izvinite, na ovim nekim stvarima malo mi izleti jer me ponese emocija, ovaj, ali eto, takvi smo, zaista smatram ovaj, ovaj intervju kao jednu opuštenu priču gde sam bio, ovaj, mislim da sam bio dostupan ovaj, na sva tvoja pitanja i da sam iskreno i odgovarao. Slušaj, bio si sjajan, ova emisija jeste smisao cele priče da ljudi budu opušteni, da pričaju svoje životne priče. Mnogo ti hvala što si bio, što si bio iskren, što si podelio sa nama sve te priče. Vidjet ćemo se mi ponovo, to nemam dilemu. Ja vas pozdravljam i eto, želim vam da uživate i u programu Sport kluba, a da uživate naravno i u ovoj emisiji Pod kapicom, dakle sljedeći četvrtka tu sa nama, tu gde sedi Aleksandar Ćirić, bit će Filip Filipović, možete da šaljete i Marini i meni na Instagram vaša pitanja i da uživate u još jednoj, verujem, super zanimljivoj i kvalitetnoj emisiji. Želim vam svako dobro.